Poštovani gledaci, dobro jutro. Dobro jutro i od mene. Vi gledate Dobru zemlju. Biće oštro, biće napeto, kao lanac ove testere, profesionalne testere koje se koristi za takmičenja, ogromna stvar. To smo doneli čisto kao atrakciju, o njoj čak nećemo nešto mnogo pričati u emisiji, možda malo kasnije, ali metar i po, ja mislim da je samo ovaj mač dugačak. Možda zamislite za kakvo je to debla, zašto se to koristi, za kakvo baranja i za kakve rezove. Imaćemo mi rezova u emisiji poprilično, što bi se reklo, i zanimljivih tema i dobrih tema o stočarstvu, ratarstvu, voćarstvu, povrtarstvu, svemu mogućem. Marija? Tako je, Uroše. Evo, kao što si rekao, dosta interesantnih stvari, tako da dosta i razloga da naši gledaoci ostanu sa nama. Mi smo naravno tu da ih informišemo, da im pokažemo ono što je dobro i ono što je manje dobro. U svakom slučaju, kao što je Uroš rekao, bit će priča o jajima, bit će priče o šumskim jagodama, o običnim jagodama. Dakle, dosta interesantnih stvari i važnih tema da biste ostali uz nas. Vraćamo se posle kratke pauze. A emisiju otvaramo prilozima naših dopisnika, odnosno prilogom naše dopisnice Sonje. Priča o mreselištu. Selo Tolišnica do kraja godine bi trebalo da postane jedinstven retrocentar za proizvodnju ribne mlađe pastrnke, što će stvoriti velike mogućnosti za poribljavanje naših reka, ali i regiona. Naime, na inicijativu profesora doktora Milutina Đorđevića, izvršnog direktora javnog preduzeća Srbija šume, u podnožju planine Čemernu, u bistroj vodi reke Lopatnice, trebalo bi godišnje da se proizvodi oko milion komada mlađi ove autohtone vrste ribe. Ko ima sve karakteristike retrocentara kakvi postoji u drugim državama, a odnosi se na proizvodnju autohtonih salmoninih vrsta riba po principima, ekološkim principima koji će zadovoljiti sam proces poribljavanja. U suštini postoje dve osnovne prednosti retrocentra. Prva je genetička autohtonost matica koja služe za reprodukciju, a druga je odgoj riblje mlađi u uslovima koji su najsličniji prirodnim uslovima. Mrestilište se gradi po svim tehničkim i tehnološkim standardima i bit će naučni mikrocentar, nastavna baza za studente biološke, veterinarske i poljoprivredne struke. Ceo projekat ima dugoročni značaj u smislu opstanka stanovništva u ovom kraju. Srbija šume kao odgovorno preduzeće, javno, državno preduzeće, svoje aktivnosti obavlja u brdsko-planinskom području koje je poznato da nam je ugrožene zbog broja ljudi koji žive, odnosno iseljavaju se. Ovakav objekat ima za cilj da proizvede riblju mlađ koja će da poribi naše brdsko-planinske reke i da zaposli ljude u našim područjima brdsko-planinskim da bi se zadržali tu i da ostanu. Do sada su izgrađena tri bazene i kanali za prilagođavanje riblje mlađi rečnim uslovima, za što je utrošeno oko 16 miliona dinara. Uskoro počinju radovi na postavljanju cevovoda od izvorišta Lopatnice do vodozahvata. Imajući u vidu profitabilnost i važnost investicija, ni država neće odustati. Potrebno za završetak posla je još 20 miliona i Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine će iznaći sredstva preko raznih projekata i iz sredstava finansiranja i budžeta Fonda za zaštitu životne sredine koji je u planu da zaživi ove godine i da smatramo da ćemo krajem ove godine i završiti izgradnju ovoga mikrocentra za proizvodnju autohtonih vrsta riba. Očuvanje i ulaganje u biodiverzitet znači višestruko vraćanje uloženih sredstava. Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine će i u budućnosti ulagati naročito u ovakav tip objekata kako bi očuvalo autohtoni riblji fond naših prirodnih vodenih staništa i unaprediti riblji fond kao jednu od osnovnih komponenti biodiverziteta Republike Srbije. Profit je evidentan jer komad mlađi ove ribe oko 20 grama košta 40 dinara. Za poribljavanje reka i potoka u parkovima prirode kojima Srbija šume gazduju godišnje se izdvaja prilično novca. U buduće polovina, oko 500.000 komada iz ovog mrestilišta, bit će pušteno u planinske reke, a polovina će se prodavati na tržištu, što bi godišnje donelo oko 20 miliona dinara. Od ribolova bi također mogao da se ostvari solidan prihod. Svesni su svega i meštani. Ukoliko se izgradi 13 km puta, vrata raja za turiste će biti otvorena. Ovo je jedna brizgaljka, jedna, rekao bi, početna infuzija ili injekcija za ovaj kraj. Ovaj kraj otišao, dalje ga bilo. Za 13,5 km puta da napravi, da asfaltira, da oživi ovaj kraj, da oživi turizam, da ožive meštani, da oživi grad Kraljevo i u jednom paketu na neki način i država. Mnogo znači da se poribi reka. Druga stvar,
da selo oživi, da se put izgradi. Znači, bez puta smo, tako reći, svaka. Voleo bih da se zaposli ovde, ima mladih ljudi, ima turizam bi sigurno oživeo malo bolje. Prema rečima direktora Srbija šuma u Kraljevu, Božimira Pendića, na 10 km od Repro centra u Tolišnici, uskoro bi trebalo da počne izgradnja lovišta za uzgoj divljih svinja za koje je urađen projekat. Time će se stvoriti uslovi za razvoj lovnog i sportskog turizma i brz privredni razvoj Podnogolije i Čemerna. Mnogo lepa priča od naše dopisnice Sonje Cvetković. Sada pričamo o nečemu što nije dobro za poljoprivrednike, ali zato dobra stvar je da postoji rešenje. Pričamo o crkospori u šećernoj repi. Može biti veliki problem, ali ne mora. I upravo o tome govorimo i današnji gost, diplomirani inženjer Milan Radović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Mario, i pozdrav svim našim gledalcima. Milane, kakav je problem ako postoji crkospora? Pa svi znamo koliko je posejano šećerne repe, odnosno koliko nije posejano šećerne repe u ovoj sezoni, a svi jako dobro znamo šta je crkospora betikola prouzrokovala prošle godine. Malte nije bilo parcele gde nije došlo do propadanja lišća, gde nije bilo retrovegetacije, što se normalno negativno odrazi na digestiju, na prinos, a samim tim i na prihod. Koliko može da smanji prinos, Milan? Pa neke procene su da digestija može da se spusti i do 1%. Wow, to je dosta. Što u prinosu znači i 7% prinosa. Tako je, što nije malo uopšte. Nije malo. Ali ono što sam ja rekla, to je da postoji rešenje, je li tako? Tako je. Kompanija Adama nudi rešenje, a to je preparat Mercury. Dobro. Mercury je sistemični fungicid i predstavlja jedinstvenu kombinaciju dve aktivne materije, epoksikonazola i azoksistorbina. Zašto kažete jedinstvena kombinacija? Pa zato što te dve aktivne materije nema niko drugi u ponudi u toj kombinaciji. Samo ih vi imate? Tako je. A zašto su dobre onda? Zašto je ta kombinacija odlična? Zato što je Mercury i kurativni i protektivni fungicid. Šta to konkretno znači? Znači, on sprečava zarazu infekcije lista, a ukoliko je došlo do zaraze u nekom kraćem vremenskom periodu, on tu zarazu zaustavlja i sprečava dalje širenje infekcije. Osim toga, ja bih da napomenem da Mercury ima, odnosno izaziva takozvani green efekat. Što znači? Što znači, to proizvođači znaju šta to znači. Kada odu na parcelu i vide onako lepo tamno zeleno lišće, povećava se intenzitet fotosinteze, a znači povećava se i prinos. Što je jako važno, ali tako? Čim imamo više fotosinteze i imamo i veće prinose. Tako. Ono što je vrlo važno našim proizvođačima, to je kada se Mercury primenjuje. Mercury se primenjuje prilikom pojave prvih pega na listu šećerne repe. Znači moraju da prate, jeste, tako? Mora se pratiti. To je ono što je prošle godine predstavljalo problem. Da kažem, neka šematska zaštita je prošle godine pala u vodu. Treba da se prati stanje na usevima. Ljudi iz Adame su stalno prisutni na parcelama i ukoliko proizvođači šećerne repe imaju da pitaju šta oko preparata, oko momenta ulaska u njivu, mogu da slobodno kontaktiraju naše ljude. Kako da ne? E sad, rekli smo dakle da bi trebalo pratiti pojavu pega. Ono što je vrlo važno, to je koje su doze primene. Evo i Režić će nam i pustiti, vi ste nam doneli fotografije, je li tako? Tako je. Doza primene jeste litar po hektaru. Ovde... Litar po hektar, jest, je li tako? Jeste. E, ovde vidimo, znači bilo je i ovoga u prethodnoj sezoni. Dobro. Ovo je proizvođač iz Sremske Mitrovice koji je imao 4 tretmana u šećernoj repi i uspeo je da sačuva šećernu repu. Znači, imao je jedan prinos, je od retkih, jeste, jeste, imao je prinos preko 8 vagona po hektaru. Radio je 4 tretmana, znači to sam već rekao. Prvi i treći tretman je bio preparat Mercury. Aha. Druga dva tretmana su bila, znači, neke drugi fungicidi sa drugim mehanizmom delovanja. Jedan je bio naš Eminent Star. Ovo je ono o čemu smo pričali, znači klasična retrovegetacija, što je bilo ove prethodne sezone, jeste. Znači, jedna litra, kad bi se to trebalo ujutru, uveče, kad bi bilo najbolje? Pa, u principu treba gledati da nema rose, odnosno da nije vlažan list, da bi se to sprečilo. Ovo su pege, znači, koje se javljaju na lišu i to je u stvari crkospora betikola. E sad kažete, to je jedinstvena kombinacija dve aktivne materije. Kada poljoprivrednik izađe u njivu, primeni Mercury, za koliko već počinje da deluje? Kad može da očekuje rezultate? Pa, odnosno, ne da deluje, nego on treba da drži zaštitu otprilike nekih dve nedelje. Dve nedelje? Tako je. A onda? Otprilike, što zavisi normalno od vremenskih uslova. Dobro. Prilikom jačeg intenziteta padavina, visokih temperatura, znači to je varijabilno. Znači, barem dve nedelje bi trebalo da drži, a po potrebi i više. Ono što je bitno napomenuti, to je da se Mercury može koristiti, znači, više puta na istoj parceli u toku godine.
Jedino što mi ne preporučujemo dva vezana tretmana. Dobro, znači ako ide prvi Merkur, da bude nešto drugo. Neki fungicid sa drugim mehanizmom delovanja bi trebao da bude za sledeći tretman. A upravo zbog protektivnog i kurativnog dejstva mi preporučujemo Merkuri za prvi i kasnije za treći. Za treći, kao što je ovaj poljoprivrednik iz Sremske Mitrovice što smo videli fotografije i radio, je li tako? Tako je. Da li ima dovoljno preparata, obzirom da je sezona? Ja se nadam da će preparata biti dovoljno, normalno zavisi od vremenskih uslova. Da kažem, proizvođači, obično se crkospora javlja krajem juna i početkom jula. To je uskoro. Proizvođači, ukoliko nisu razmišljali do sada, trebali bi da počnu da razmišljaju već o zaštiti od crkospore betikole. I ja se nadam da će njihov izbor da bude kompanija Adama, preparat Merkuri, jer je Merkuri pouzdan, Merkuri je siguran. I predstavlja isplativo rešenje za zaštitu šećerne repe. Hvala vam, gospodine Radoviću. Čuli ste ovo poslednje što je gospodin Radović rekao. Naravno da je isplativo 7%, možete izgubiti prinosa, odnosno jedan u digestiji, tako da je to velika ušteda ukoliko uložite na početku. Mi nastavljamo emisiju nekim drugim temama. Sezonu Dana polja u Srbiji otvorila je Chemical Agro Sava serijom okupljanja poljoprivrednika prošle nedelje u Šimanovcima i Zrenjaninu, a u narednim nedeljima u nekoliko drugih mesta će biti održani. Naravno, pored, da tako kažemo, starih prekaljenih vukova kao što je dr. Bane Veljković, ali cele mlađe selekcije poljoprivrednih stručnjaka, Svetić koji je bio zadužen za Dane polja u Šimanovcima za organizaciju imao lep zadatak samo da okupi poljoprivrednike na ovom mestu, a tu je moglo da se vidi sve što se tiče ipak novim danima samo kukuruza. Dakle, sva priča o tome koja je aktivna substanca, koja faze primjene, da li 4 lista, da li 8 listova, da li sa zemljišnim zazinom, da li sa kombinacijom o kojoj smo nedavno govorili, intermeco plus nikosav, da li samo nikosav, da li samo maton, da li maton plus još nešto, sve je ovde bilo kao na dlanu za poljoprivrednike. Danas se nalazimo konkretno na ovom polju gde će se proizvođači uveriti u sve prednosti pojedinih preparata. Primjenjivali smo preparate od same setve, znači odmah nakon setve, a pre nicanja, preparati koji su primjenjivani do faze 4. lista, preparati koji su primjenjivani do 6. lista, 8. lista, tako da će se proizvođači moći uveriti u sve prednosti pojedinih preparata, a prvenstveno mislim na preparate koji su se koristili u post primjeni. Zaštita mora da bude efikasna, kao što se vidi, ali i sa ovim cenama proizvoda koji se najavljuju mora da bude i pre svega razumna. Ali ideje ovih ogleda je da pokažu da uz razumnu, nisku cenu možete da imate savršeni efekat zaštite. Poenta je vrlo jednostavna. Troškovi zaštite kukuruza od svega 25 evra po hektaru, bezbedni po kukuruz, da moguće je. Pa zapazio sam da ova kombinacija koje ovi iz Agrosave montiraju, da ta kombinacija ispada nama finansijski, malte ne, najjeftinija, a ispada i najbolja. Jer to ne iziđe ni 25 evra po hektaru kad izračunamo, a njive su, te parcele su čiste. To kad iziđe 25 evra po hektaru, to je njiva čista kao beton. Pa imaju sad ove nove herbicide koji ovako vidim da su dobri i zainteresovano je to što jako dobro objašnjavaju u kojoj fazi je kukuruz i kad treba da se prska. Da li su to 5-6 listova, tako da mi ne grešimo i trebalo bi da vodimo računa o fazi prvo useva koje gajimo, pa onda da tretiramo sa tim njihovim herbicidom. Ovakvi skupovi nam dosta pomažu da se edukujemo, da naučimo nešto novo, da napredujemo, a ne da stavimo stalno mesto. Ono što je nama posebno privuklo pažnju na Danima polja je ono o čemu do sada nismo govorili, a očigledno se radi o interesantnim stvarima. Bilo je tu nekih ovakta Twister, ES Plus i ono gde su svi zastajali Caruso. Samo 1 liter po hektaru, nekoliko aktivnih materija upakovanih u jedan preparat zbog kojeg izgleda kao da je kukuruz GM. Tačno vidite kao da su sve biljke osim kukuruza isprskane totalom. Tako dobro radi Caruso. To su neki noviteti koji će se tek videti narednih godina. Pa, u biznisu ne postoji samo interes jedne strane. Biznis je obostrani interes kupca, odnosno, da tako kažem, korektan odnos kupca i prodavca. Samo tako izgradnjom jednog poverenja na duži niz godina, gledajući u napred, u perspektivi, jer Agrosava ništa ne radi iz godine za godinu. Agrosava ima svoju
gleda perspektivu u narednih 10 godina šta će biti i u tom smislu mi gajimo jedne poslovne odnose sa našim kupcima, bez obzira da li on ima 1 hektar ili ima 1000 hektara. Bilo je još nekih stvari koje su poljoprivrednici samo zagledali, iako nisu konkretno ovog dana bili tema. Pšenica koja imala klas veličine dlana. Vrlo zanimljivo. Međutim, domaćini još nisu odlučili da otkriju o čemu se konkretno radi i koji je tu plan. Bilo je lepo, bilo je noviteta. Isplatilo se doći na dane polja Chemical Agro Save, a bit će ih još. A nadamo se da će se i žetva ove godine isplatiti i to je onaj najvažniji posao pretpostavljen za većinu vas poljoprivrednika. A šta posle žetve? Upravo o tome govorimo sa mojim današnjim gostom, diplomiranim inženjerom Bogdanom Žigićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Bogdane, nadamo se bit će rodna godina dobra. Šta posle žetve raditi? Tako je, šta posle žetve raditi? Bioplug. Jel tako? Jeste. Šta on radi? Bioplug je mikrobiološki preparat, ostatke razgradi, humus izgradi. A to praktično znači šta? Kako? Pa na našim njivama je nešto što je izuzetno vredna stavka i koje, što kažu, niko ne pominje, niko ne priča koliko je slama i žetveni ostaci bitna stavka. Vrlo brzo kreće žetva ječma, pšenice. To su izuzetno bogate i vrlo, vrlo bitne stavke za naše zemljište. Žetveni ostaci sadrže veliku količinu hranjivih materija koji na ovaj način, znači razgradnjom, odnosno tretmanom sa bioplugom, dolaze da budu dostupne biljkama. A mi ih, nažalost, negde još uvek spaljujemo, što ne nikako, je li tako? Naravno. Šta bi trebalo raditi? Kako bioplug primeniti i kako on deluje? Znate kako, prvo što ljudi, dešava se da ljudi zaoravaju, to su direktno reči od proizvođača, ja zaoravam i kaže do godine izoravam žetvene ostatke, to ne sme nikako se desi, ali to je, nažalost, stanje u zemljištu. Jednostavno, nedostatak mikroorganizama. Što se tiče biopluga, on je napravljen, konstruktovan tako da s jedne strane idemo povećanje hrane u zemljištu, razgradnjom žetvenih ostataka, a s druge strane utjecajem na povećanje humusa u zemljištu. To je nešto što je izuzetno visok cilj da se dostigne, ali bioplug to radi. Da, vrlo je teško zapravo, ali tako kažu, ali vi ste našli rješenje negdje. Naravno, naravno, zato što u pitanju je potpuno prirodna preparat i s obzirom sadrže zemljište mikroorganizme. Dobro. Razgradnja žetvenih ostataka je njihova delatnost, to je ono što oni rade u zemljištu, upravo tako. To su oni koji rade razgradnju žetvenih ostataka, s tim što naravno mi želimo da ubrzamo razgradnju žetvenih ostataka i s druge strane da ovo napičinimo prosto kvalitetnije. To znači da će se formirati i humus. Znači, s jedne strane hrana, s druge strane humus. Kada primenimo bioplug, za koje vreme on počinje da radi, za koliko on razloži te žetvene ostatke i napravi humus? Da, on vrlo brzo počne da radi. Naravno, potrebna je jedna stavka posle tretiranja, znači prskanja. Dobro. Prskanja sa 200 litara vode po hektaru. Dobro. Potom je potrebno pomešati žetvene ostatke sa zemljištem. Aha. To je moguće raditi plitkim oranjem, garenjem, moguće je teškim tanjiračama. Na neki način pomešati tu faktički hranu za mikroorganizme sa zemljom, sa bioplugom. Tako je da bi se jednostavno počeo proces razgradnje. Odgovor na pitanje koliko brzo, izuzetno brzo u odnosu na koliko bi se to prirodno dešavalo. I to su neka 4 meseca kad se ogroman deo žetvenih ostataka razgradi. Znači, mi odmah posle žetve, ili tako, primenjujemo bioplug. Koliko ste rekli po hektaru? Rekli ste 200 litara, ali koliko biopluga ide? Da, 5 litara po hektaru. 5 litara u 200 litara vode, ili tako ide? Tako je. Dobro, i kada jednom istretiramo i zaoremo, ili tako, je li to to? To je to. Znači, on počinje da radi i tu nema više, je li tako, ništa? Sljedeća rečenica koju kad dođeš kod domaćina čuješ sa vrata je: kod mene se pojavile gliste na zemljištu. Dobro. Znači, na mojim njivama posle dugo godina sam video gliste. To je rečenica koja faktički dokazuje u stvari šta je uradio, jel tako? Tako je. Tako je, jer to je ono što se vraćamo prirodi i mogućnosti da na ovaj način đubrimo njive. Ogromna je količina prevashodno azota koji se na ovaj način oslobađa biljkama. Mislim da niko nije u stanju da zanemari tu količinu prevashodno hrane, a s druge strane poboljšanje uslova u zemljištu na našim njivama. Ono što stalno pominjete, to je da je potpuno prirodni preparat i još jedan potpuno prirodni preparat od vas, to je Biofor, je li tako? Jeste, jeste. Biofor Aktiv, godinama već dokazano kako izgleda i kako dobro deluje na biljku i na zemljište. Samo da podsjetimo, gledalci. Naravno, naravno. 2 litre po hektaru Biofor Aktiv u svim usevima koji su loši u ovom momentu, zaostaju i tako dalje, može jako mnogo da poboljša i da odradi. Je li tako? Kako se primenjuje? Dakle, 2 litre sad sa tretmanima ili može samostalno? Tretmanima ili samostalno, 2 litre.
ono što smo uvek govorili, a to je da je to zemljišni mikrobiološki preparat koji mora doći na zemljište, što znači svugde u lošijim uslovima idemo poente da dođe do zemljišta, jer on tu jako mnogo uradi za bolje ukorenjavanje i iskorišćavanje hrane u zemljištu. I na kraju za veće prinose, ili tako? Naravno, naravno. Gospodine Žigić, evo došli smo do samog kraja. Naravno, gledaoci mogu da vam se jave uvek, da se raspituju, ima dovoljno količine preparata, pretpostavljam. Bez dalje, kraj. Hvala. U svakom slučaju, dakle, evo, čuli ste nešto što je bio, uvek je dobro, bar tako kažu, evo, u Bioforu. U svakom slučaju, pozovite ove ljude, dobit ćete detaljne informacije i objasnit će vam, naravno, šta Bioplug i Biofor Aktiv rade u biljkama. Mi nastavljamo emisiju nekim drugim pričama. Divlji sirak iz rizoma je veoma značajan korov i veliki konkurent gajenom usevu, te se suzbijanje mora izvoditi pravovremeno i kvalitetno. Za najbolje rezultate u borbi protiv ne samo divljeg sirka iz rizoma, već i drugih travnih korova u usevu soje, kompanija Adama preporučuje preparat Ažil. Za suzbijanje jednogodišnjih travnih korova, kao što su muharike, semenski sirak i drugi, preporučena količina primene Ažila je 0,8 litara po hektaru. Tretiranje treba obaviti kada su jednogodišnji travni korovi u fazi od 3 do 5 razvijenih listova pa do sredine bokorenja. Za suzbijanje divljeg sirka iz rizoma neophodno je ići sa 1 litar žila po hektaru, a tretman treba obaviti kada je rizomski sirak visine 20 do 30 cm. Korovske biljke usvajaju ažil već sat vremena nakon tretmana, a prve promene na tretiranim korovima nastaju već nakon 24 časa. Prvi vidljivi simptomi, odnosno promene na korovima, nastaju 5 do 7 dana nakon tretmana i te promene se manifestuju u vidu promene boje korovskih biljaka. Sirak menja boju, u početku prelazi u žutu boju, kasnije ta žuta boja prelazi u crvenu i do nekroze, sušenja i propadanja sirka, odnosno nadzemnog dela sirka, dolazi nakon 10 do 14 dana. Ali ono što je mnogo značajno jeste da ažil ne samo da obezbeđuje čist usev od divljeg rizomskog sirka, nego smanjuje populaciju sirka za narednu godinu i za naredni usev. U efikasnost ovog herbicida uverio se i Aleksandar Majstorović iz Lačarka, koji se bavi ratarstvom i stočarstvom. Koristim i u šećernoj repi i u soji ažil, već više od 5 godina. Soja nije zaustavljena u porastu, izgleda lepo. Sirak je, vidite kako, izgoreo totalno. Možda na ovoj parceli je prošle godine bilo, može se reći, parlog, dosta prljava njiva, zato koristimo, znači, u punoj dozi. S obzirom da je plan bio da se na sojište poseje kukuruz, Aleksandar je odlučio da suzbije sirak dok se još nalazi u širokolisnim usevima, štedeći na taj način i sredstva i biljke. I finansijski mi dosta olakšava, a olakšava mi to što ne stresiram uskolisni usev kao što je kukuruz, da u uskolisnu, znači usevu, ne ubijam uskolisni korov. Lakše mi bude, znači ne guši mi kukuruz, sljedeće godine isprskamo samo širokolisne korove i to je to. Aleksandar ne krije zadovoljstvo delovanjem ažila i navodi da će ga u budućnosti koristiti na svim površinama na kojima gaji šećernu repu i soju. Prvenstveno zbog karakteristike preparata da ne utiče na prinos. Možete prskati i više puta, znači nema problema nikakvih, znači svoj ništa ne škodi, a najlakše ga ubije. Za nedelju dana, 10 dana, ovako ne može da izgleda u kukuruzu nikad. Ne može da izgleda s čime god da prskate ovako sirak. I ovolikog uzrasta. Za čist usev, usev bez divljeg sirka iz rizoma, kao i drugih uskolisnih korova, preparat jak, brz, visoko efikasan, siguran i proveren u praksi herbicid Ažil kompanije Adama. Jer zemlja ne može sama. Adama. Eto, poštovani gledalci, pola emisije mi pričamo o tome kako suzbiti, kako uništiti, kako spržiti, ispaliti korove, nadamo se uglavnom. A u drugoj polovini emisije pričamo o tome kako pojačati, kako hraniti, kako pospešiti. Sa nama ovde dr. Marko Injac, autor knjige, možemo da kažemo sada već čuvene, Govor biljaka, doktore puno povrtara i voćera imaju vašu knjigu, ali i ratara naravno, i oni, i oni tu imaju korisne savete koje mogu da nađu. Doktore, pitanje za vas. Kalcijum. Kalcijum kao mikroelement, to je ostalo, da kažem, kod mnogih naših ljudi, trude se oni, puno toga znaju, ali možda nisu baš svi svesni koliko je kalcijum važan. Pa, folijarna đubriva uopšte odnose 4 do 6%, ne više, od potrebnih količina. Ali, većina elemenata se kreće jako dobro sa ksilemom koji ide od zemlje ka listovima,
i kreće se od lista koji služi kao fabrika i ide u plodove. Jedini element koji sporo ide floemom, znači sporo ide u plodove. 0,44, znači više od pola postola sporije ide nego što ide kroz silen. Iz tih razloga kalcijum zauzme posebno mesto. Kad se kaže kalcijum, onda se misli uvijek na nedostatak plodova. Jer floemom teško snabdeva plodove. Aha, znači uglavnom lišće vrlo redko pokaže da fali kalcijum. Absolutno, jer ona lako ide transpiracijom, povuče ga, ide iz zemljišta lako, ali u plodove ne. Uvijek je problem, kad se kaže kalcijum, uvijek se misli na nedostatak plodova. Aha, znači to floemcijum, to zvuči malo komplikovano. Ali dakle, uvijek u plodu hvali kalcijuma. Evo, to upravo sad vidimo ovo. Može reći samo zasne ovdje da vam objasnite ovu sliku? Evo, ovdje pokazuje se jedan, to je paradajz čeri, ima debele zidove, a kalcijum je strukturni element zajedno sa magnezijom, a uglavnom on igra i on stvara, on je kao cement kad se pravi kuća. I obično u početku dok ima kalcijum, ali na kraju nema. Naprimjer, ovaj čeri koji ima debele zidove, 80% do 100% svi propade i vrhovi. Zašto? Tada mu fali kalcijum i tada mu treba dodavati kalcijum. Vuksal kalcijum, vidimo taj preparat ovdje. O čemu se radi? Vuksal kalcijum ima 15% kalcijuma u jednom lako rastvorljivom obliku i naravno ima magnezijuma 2%. Njihov odnos mora da bude određen i onda oni zajedno učestvuju, naročito kada je pitimvinova loza, da izaziva se jedne bole sušenja grozdova ili die back i ako se ne doda magnezijum, onda ima problema. Prema tome, vuksal kalcijum je jedna izvredna đubriva zajedno sa magnezijumom i sa ostalim dolima koji pomaže da se preko ploda, kaže ispreska, znači preko ploda da ga povuče, jer ne može da ga povuče unutar biljke. Aha, da, znači on u principu jedno preko lista i može efikasno da se ovako usvoji? On se usvoje preko lista, ali mora preko ploda, dok je mlad zelen plod. I dok je mlad zelen plod, nema problem s kalcijumom. Kalcijum nastaje kasnije, kada on potroši taj kalcijum. Zato se on ide 5 litara ide po jednom hektaru, a kada je u pitanju, na primjer, jabuka, što možemo vidjeti, onda se on unosi 11 do 15 puta. Da pogledamo jabuku samo, molim režu, da pusti taj snimak. Dakle, jabuka, a evo ga. Evo ga. To su gorke pege. To je najpoznatije. E sada, koji intenzivne proizvodnje, mi imamo preko 3000 hektara. Plodovi su sami prve kategorije. Znači, krupni su. Čim su krupni, troše se više kalcijum. Intenzivna proizvodnja ne ide bez kalcijuma. Kalcijum obavezno daje stabilnost, nema gorki pega. Hladnjače se smatraju da nisu bolnice. Tamo se skladište... Samo zdrav plod se čuva, tako reći. Samo zdrav plod, to je zdrav... Ali ovdje vidimo jedan preparat aminokal, znači ovo je kalcijum... E sada, u prvom delu vuksal kalcijum, on je kompletan, nitrojedinjenju, koji lako ga usvaja. Dok je, a list je svež, lakše ga usvaje i plod je mlad. Međutim, čim plodovi su malo krupniji i list je malo stavio, onda mora doći aminokal, jer ima 5% aminokiseline, pored 15% kalcijuma. I zbog toga se on redovno koristi. Ne može intenzivna proizvodnja, na primjer, jabuke ili neko ko štiče ovog voća, ne može bez kalcijuma. I on ide 5 kilograma. A ovdje vidi se razlog zbog čega. Pogledajte da 17 puta ili 28 puta se lakše azot prenosi sa floemom nego sa ksilemom. Magnezijum također. Jedini kalcijum se teško prenosi preko floema. I zbog toga kalcijum zauzima posebno mjesto. On mora preko folijarne. Da li koristi aminokal? To su, dakle, Aglukon se zove nemačka firma, jedni od najvećih proizvođača, najozbiljniji proizvođači što se tiče hraniva, u stvari prihrane, folijarne prihrane. Kad bi to trebalo da se najviše baci akcija? Dakle, vi ste rekli dok je plod mali, on pega ni nema, zato što troši malo kalcijuma. Međutim, kako plod raste, njemu treba više kalcijuma da bi pravio taj cement da bi se razvio i onda se prije. Ali kad se primeti da ima pega, tad je već kasno, jer jabuka je pegava i ne može da se proda. Kada primeniti? Znači, neposredno posle cvetanja, pa onda svaki tretman kad ide sa fungicidima, čime svaki put se dodaje sa 5 litara prvo
buksal kalcijuma, posle buksal aminokal. Dakle, svaki put i u voćarstvu i povrtarstvu, to je kao da ga začinimo, ali veoma važna stvar, aminokal, vuksal ili kalcijum, ali ovaj aminokal zvuči još bolje od tog kalcijuma, ali kalcijum je odličan zbog magnezijuma. Reci nam, doktore, to su sjajni preparati sigurno, ali zvali su nas neposredno pre emisije proizvođači soje, koji se žale da su im se pojavile neki kao insekti, sovice ili tako nešto, sad nismo sigurni da li je baš to ili možda su oni to pogrešno protumačili. O čemu se radi? Ste vi obilazili polja? Šta tu raditi? Pa, soja je naseljena sa gusenicama. Gusenicama? Takozvane sovice. I ona se zove autografa gama. Ona je pojedinačna. Čime delovati? Pustite sada. Vrlo lako. Vrlo lako. Jednostavno isprska se neki piretroide. Na primjer, bifenikus. Bifenikus 300 ml i opraskate, on deluje brzo, inicijalno i odmah. Ali pojavlja se još jedna sovica. Još jedna, zapravo, Vanessa Cardo ili takozvana... Deluje bifenikus i na tu drugu? Ne, isto bifenikus. Pa onda... Ne, ali se radi... Ma doktore, ko će ih razlikovati? Ne, radi se tome što se one pojavljuje na korovima, prelazi na kukuruz, na primjer. A ne samo... Prelazi na druge useve. Dobro, svejedno bifenikus, sad ne moraju poljoprivrednici baš da ih to se vi bavite naukom pa volite da ih klasifikujete. Ali u svakom slučaju sovice, bifenikus može da se uzbije. Apsolutno, gusenice, sovice i talsar, inicijalna toksičnost. Hvala, doktore. A sad idemo, videli smo kako da suzbijemo i ubijemo te žive organizme koji napadaju sovice, naravno soju. Ali da vidimo šta je sa korisnim, dakle, to su naravno insekti, ne mikroorganizmi. Ali sad da se vratimo nešto što je živo i što su mikroorganizmi koji su dobri. Idemo da vidimo prilog o tome. Setve ove industrijske paprike Rastislav Pucovski iz Bačkog Petrovca uneo je bacilomiks u zemljište. Takođe, tretirao je i rasad. Sada je vreme za folijarni tretman. Inače, godišnja doza za papriku, ali i druge povrtarske kulture od 4 do 6 litara po hektaru podeljenih u više tretmana. Prošle godine je baš bilo puno padavina, a najviše problema u ovoj industrijskoj paprici gde smo koristili bacilomiks imamo s bakteriozama. To je glavni problem. Parcelama prošle godine gde smo koristili bilo je dosta manje bakterioze. Bila je jedna parcela na nižem terenu, a dosta dobro izgledalo. Naravno, domaćina su obišli stručnjaci koji su mu i dali preporuku za tretman. Preporučujemo da se bacilomiks koristi u kombinaciji sa fungicidima. Znači, može da se meša sa svim fungicidima, osim sa fungicidima na bazi bakra. Bacilomiks za papriku deluje... Bakterije praktično kolonizuju list. Taj deo bacilusa koji padne na list produkuje fitohormone i antibiotike. Na taj način deluje stimulativno na papriku, a preko antibiotika praktično štitimo papriku od infekcija, od ovih fitopatogenih bakterija Xanthomonas i Pseudomonas. I ono što je bitno istaći da prošle godine gde smo radili od početka vegetacije sa bacilomiksom, praktično uopšte nismo imali pojavu tih bakterioza i imali smo rekordne prinose paprike. Dobri rezultati upotrebe bacilomiksa pored industrijske paprike pokazali su se i na konzumnoj paprici kod Miroslava Pejčića u Ravnom selu. Evo, njegove radnice sada rasađuju biljke koje su potapane u 10% rastvor bacilomiksa. Pored paprike ovaj domaćin ima i krompir. Prošle nedelje je završio folijarni tretman jer je tako radio i prošle godine. Potapao sam semenski krompir i naklijavao sam ga malo. Tako da sam dobio jako dobar koren u startu biljke, što može i da se vidi. Primetio sam razliku, zato što već unazad 3 godine koristim bacilomiks i mislim da je prinos vrlo, vrlo zadovoljavajući naspram nekorišćenja. Isplati se i može da se uveri svako. Doza u krompiru je takođe 4 do 6 litara, primjena je veoma važna zbog sprečavanja nastanka raznih problema. Sada trenutno u borbi protiv alternarije u svim povrtarskim i voćarskim kulturama bismo preporučili upotrebu bacilomiks specijala, znači uz primjenu sintetičkih fungicida dodati 2 litre po hektaru po tretmanu bacilomiks specijala. Da bi se uverili da na svo povrće deluje podjednako dobro, otišli smo u Futog. I šta bi u Futogu bilo nego kupus. Zbog velikih količina vode, Dragica Jelčić je požurila sa tretmanom da bi biljke vratila u dobru kondiciju. Prošle godine sam koristila, bila sam zadovoljna, nije bilo bolesti, što se ranije mnogo više ispoljavala bolest. Bio je dobar prinos.
Ove godine sam takođe koristila i u usevu kukuruza i usevu kupusa. Koristila sam ga, juče sam tretirala posle ove silne vode, a efekat ću tek da vidim kakav će biti, ali ja znam da će biti dobro. Zato što sam ga već koristila, da. Prošle godine je bilo, recimo, jako mnogo padavina tokom cele godine. Uspeli smo da ga izvučemo. Nećemo ovog momenta uraditi, jer je jako, jako toplo. Uradit ćemo predveče, što i preporučujem svim proizvođačima, jer su u preparatu nalaze žive bakterijske ćelije. Zbog toga je potrebno preparat primeniti uveč, u večernjim satima, da bismo imali tokom noći tih nekih 12 sati da bakterije lepo se razmnožavaju. Kupus, kao i ostale povrtarske kulture, pati od raznoraznih bakterioza. Naprimjer, prošle godine smo imali pojavu ksantomonasa u gotovo svim kupusima u Futogu. Ovde kod proizvođača Dragice Jeličić Janja, poznate u kupusu, u Futogu, mi nismo imali ksantomonasa uopšte. A bacilomix uopšte, pojavu ksantomonasa nismo imali, a bacilomix je primenjivan u svim fazama. A na kraju smo zastali na njivi soje koja je tretirana bacilomixom. Ukupne doze u ratarstvu su od 2 do 4 litre po hektaru. Ovde konkretno mi radimo zajedno sa herbicidom koji se koristi protiv divljeg sirka. Taj tretman je jako bitan jer je bacilomix praktično jako dobar antistres korektor i bukvalno izvuče biljku iz tog herbicidnog šoka. A pored povrća i ratarskih kultura, veliku primenu bacilomix našao je i u voćarstvu, naročito ako se mora štititi za vreme plodonošenja. Bacilomix je visoko koncentrovano mikrobiološko đubrivo koje je organsko i potpuno neškodljivo za biljke i zdravlje ljudi. Evo, poštovani gledalci, pričamo o pravim stvarima i ovdje ispred mene ona testera koju smo najavili na samom početku emisije, ako može kamera da prikaže. Kao što vidite, to je model za troje ljudi. Dvoje stoji ovdje, jedan nazire tamo, četvrti gleda. Šalimo se, naravno. Što se što ovo drži samo jedan čovjek, ali taj je izuzetno istreniran i jak kad može drži ovakvu zver koja ima samo metar i po dugačak mač. Ovo je najveća testera na svetu. Dakle, najveći broj vas, budimo realni, je nikad neće čak ni držati u rukama, osim možda kao atrakciju. Evo, svi se sad slikaju, dolazi ovdje s televizije, se slikaju s ovom testerom, ali većina vas će vrlo verovatno koristiti Štilove proizvode koje je napravio ovu testeru. Sa nama gospodin Jandrić, koji je predstavnik Štila za Srbiju. Recite, gospodin Jandriću, da sad ne pričamo odmah o ovim teškim mašinama. Štil zapravo ima čitavu gamu raznih proizvoda koji su ovako više za domaćinstvo. Naravno. Kompanija Štil je pre svega poznata po motornim testerima, po motornim trimerima, ali ono što naši ljudi slabije znaju da kompanija Štil u svom proizvodnom asortimanu ima jako puno proizvoda kao što su atomizeri, duvači, perači pod pritiskom, usisivači, bužači zemlje itd. I pod okriljem kompanije Štil posluje od 1992. godine kompanija Viking, koja je poznata po proizvodnji motornih električnih kosačica, motornih freza, traktorskih kosačica i usitnjivača grane i lišća. Aha, dakle, postoji čitav niz proizvoda za, da kažem, svako neko veće dvorište. Ovo bi baš bilo za neko interesantno dvorište testera. Da, malo teže. Evo, vi ste nam ovdje doneli kosačicu. Može i režija da pusti, da imamo kako to deluje u radu. Koje su performanse ovog Vikinga koga imamo ovdje u studiju? Viking, kažem, kompanija koja je poslu 92. godine pod okriljem kompanije Štil. Ovo što imamo ovdje je kosačica serije 4, koji je odlikuje jedno snažno polimersko kućište. Znači, to je poseban materijal koji je dizajnirao Štil, posjeduje korpu koja je preklopna radi lakšeg pražnjenja, posjeduje neku kontrolisanje visine košenja samo u jednoj tački, znači pokreće snažnim briksovim motorom. Sve u svemu jedna fenomenalna kosačica koju svako domaćinstvo treba da ima u svom posjedu. Da, 2800 obrtaja postiže na izlazu, tako? Jeste. To je taj briksov motor, tako reći. Briksov motor, znači deklarisana snaga na nožu pri punom opterećenju. Sjajna stvar. Do koliko ari bi to moglo, recimo, da kosi, da održava? Koliko vi to preporučujete? Pa do 2000 kvadratnih metara, 2 do 3000. Dosta. A evo, to je taj nož koji vidimo. 41 cm je promjer tog noža. Dakle, prilično velika mašina, ali interesantno, potpuno je lako i jednostavno tu veliku mašinu gurati, jer ova kosilica ima pogon, svoj pogon. Naravno, ona je opremljena pogonom i ono što je interesantno kod ovog modela je da ona u sva četiri točka posjeduje dvostruke čelične ležaje, samim tim njenom kretanje je izuzetno lagano. Čekajte, znači u principu ovaj čovjek koga vidimo na slici, Peđa, on ne gura tu kosačicu, on samo pritiska. Naravno, on ju samo drži i upravlja s njom gdje hoće da ide, ništa više. Da, to je super. A ona sama radi taj najteži deo posla, evo vidimo kako se to lako posle izbaci, to je neki preklop za ovaj kontener. Preklopna korpa, naravno. Da, odlično. Sjajna mašina za svako dvorište. Još jedna stvar koju ste nam doneli ovdje, to je perač pod pritiskom.
Koje su tu performance? To je još jedan proizvod iz štilo vegana proizvoda. Re 109. Re 109, potpuno nov proizvod na našem tržištu koji su naši kupci imali prilike da upoznaju za vreme ove prolećne akcije. To je uređaj koji služi za pranje automobila, poljoprivredne mehanizacije, za održavanje dvorišta, znači opremljen je pumpom sa aluminijumskom glavom, što garantuje jako dug vek trajanja, posjeduje 7 metara creva i kvalitetnu aluminijumsku pušku. A svaki naš kupac koji se odluči za kupovinu ovog uređaja dobit će u standardnoj isporuci dve mlaznice. Znači dobit će ravnu mlaznicu i roto mlaznicu za skidanje jačih nečistoća. Da, znači to može svaka poljoprivredna mehanizacija, traktor, sve, prskalica, sve. Skorelo blato, naravno, sve može naravno. Da ovako da očisti, ja vidim i ovako. Ono što je interesantno da je Stihl za svoje perače pod pritiskom pripremio šampone tipske za perače. Znači imamo šampon koji je univerzalan i imamo auto šampon sa voskom koji su koncentrati. Dobro, to baš ne mora za traktor, mada što da ne, da se malo uglanca. Reste vam, to je Stihl najkopiranija možda brend što se tiče ovog sigurno, ove male sitne yes. organizacije i ostalog, yes. a za testere da i ne govorimo. Reste vam, da li ima neki popust da čovjek može da kupi čak i po ceni maltene, ne po ceni falsifikata, ali skoro po ceni falsifikata da može da kupi original i pravu stvar. Naravno, ja bih iskoristio u priliku da naše kupce podsjetim da je još uvijek u toku naša prolećna akcija, a za vreme naše prolećne akcije Stihl daje dosta velik broj proizvoda sa posebnim sniženjem i po posebnim uslovima, tako da apelujem na naše potencijalne kupce da iskoriste u prolećnu akciju, da nabave naše uređaje po boljim uslovima i da ih nabave isključivo na specializovanim, ovlašćenim prodajnim mestima. To je nevažno. Gospodine Jariću, pitanje za kraj. Zašto ovo stvarno služilo? Ovo nešto takmičarsko, neka trakcija, vaš metar i po šta? Ne, to je redovna radna motorna testera. Kažem, MS880 je najjača serijski proizvedena motorna testera na svetu, a ona je ujedno ovde da bi mi našim kupcima nagovestili veliku jesenju akciju gde će na jesenju akcije biti preko 20 proizvoda. Naravno, akcija će biti na motornim testerama, pa samim time i ova testera kod nas u studiju. Da, dobro, ima tih naravno lakih, a ovaj nevjerovatno, mora neki grmalj od čoveka da ipak ovaj nosi kad to reže, taj može Sibir da ide u šumu. Može. Da, da. Hvala gospodine Jandriću, eto, korisni savjeti za domaćinstvo, ovako, bitno je to kvalitetno, ništa nema to što se kupi na buvljaku, to se odradi jedan put, dva put radi, posle možda ga bacite i šta ćete sa njim posle, džabe ste dali pare. Tako da kvalitet je kvalitet. Mi idemo dalje sa emisijom, govorimo o parama i o prskanju. To je na P, a posle imamo još. U sklopu posete klijenata ProCredit banke iz Moldavije, Bugarske, Albanije i Bosne i Hercegovine i Srbije, organizovan je obilazak najvećeg biogasnog postrojenja u Srbiji, ukupne instalisane snage 1,5 MW. Locirano na mlekarskoj farmi preduzeća Sava Kovačević AD, koje posluje u sklopu kompanije Mirotin Group. Ovo postrojenje godišnje proizvede oko 12 miliona kWh električne i toplotne energije. Mi skupljamo sirovine iz Save Kovačević, pre svega stajnjak i silažu. Stavljamo u ovaj fermentor koji vidite iza mene. To sve grejemo u anaerobnim uslovima bez prisustva vazduha. Pojavljuje se gas koji nazivamo biogas koji nam služi kao gorivo za naše motore sa unutrašnjim sagorevanjem na koji je prikačen generator i tu električnu energiju plasiramo u elektrodistributivni sistem. Biogasna postrojenja su jedna od retkih obnovljivih izvora energije koja rade preko 8200 sati godišnje, čineći raspoloživost većom od 93%. Prema rečima stručnjaka, to je brojka koja se obavezno mora uzeti u razmatranje pri pravljenju biznis plana za izračunavanje investicije. Bitno je jako da se tri elementa zaokruže pre ulaska u ovu investiciju, a to je stabilan i siguran izvor sirovina, stabilna i takođe sigurna plasman ove postfermentorske mase i treća stvar koja je jako bitna da se računa je iskorišćenje toplotne energije. Država Srbija je potpisala sporazum kojim se obavezuje da će do 2020. godine povećati učešće proizvodnje energije iz obnovljivih izvora. U skladu s tim uvedene su i finansijske stimulacije za sve koji se odluče da izgrade biogasno postrojenje za proizvodnju struje. Jedan od načina da omogućite sebi ovakvu investiciju je uz pomoć ProCredit banke. Sa jednostavnom procedurom, znanjem i iskustvom u vezi sa finansiranjem projekata obnovljivih izvora energije, ProCredit je partner na koga možete da se oslonite ukoliko se odlučite za izgradnju mini biogasnog postrojenja.
Željeli smo da skrenemo pažnju našim poljoprivrednicima da iskoriste tu uredbu i da zaključe ugovor sa Republikom Srbijom. Ono što je veoma važno, da naši poljoprivrednici postanu povlašteni proizvođači električne energije i da iskoriste svoje kapacitete koje već imaju, a to je određeni broj grla. Jer po našim kalkulacijama smo zaključili da poljoprivrednici koji raspolažu sa 50, 60, 70 krava je minimalan broj stoke koje je potreba, da bi uz dodatak žetvenih ostataka kukuruzne silaže bilo dovoljno da se pokrene jedno mini biogasno postrojenje od recimo 100 kWh. U slučaju izgradnje mini biogasnog postrojenja snage 100 kWh, već nakon 6 godina vrši se povraćaj celokupne investicije. A kako sa državom zaključuju ugovore o kupovini energije po povlašćenim cenama na period od 12 godina, proizvođači sebi obezbeđuju stalan priliv sredstava, što će umnogome olakšati poslovanje njihovih gazdinstava. Galenika fitofarmacija preporučuje. Grovuseva krompira se trenutno nalazi u fazi zatvaranja redova ili ti faza početak cvetanja. To su faze kad krompir intenzivno naliva, odnosno intenzivno formira nazivnu masu, a istovremeno počne sa nevljenjem krtolica i to je prilike stanje kad je biljka i najosjetljivija na određen broj bolesti, pogotovo na bolest koju izaziva fitoftora, odnosno na plamenjača krompira. Iz tih razloga treba pristupiti intenzivnoj zaštiti usjeva krompira od plamenjače i isključivo primjenom preparata koji su, imaju sistemično delovanje. Istovremeno sa plamenjačom krompir štitimo i od alternarije koja također ima nešto manje, ali ima značaj u smislu ekonomskom, u smislu gubitaka kasnije tokom čuvanja krompira, gubitaka u težini i gubitaka na upotrebi vrednosti krtola, ali istim preparatima provodimo zaštitu i od plamenjača i od alternarije. Galenika fitofarmacija preporučuje od svojih fungicida preporučuje fuziju i alijansu. Fuzija je dvokomponentan sistemični fungicid sa preventivnim djelovanjem, ima dvije aktivne materije, doza primjene fuzije u osjevu krompira je 2,5 litra po hektaru. Ne preporučujemo da se u toku jedne godine na istom usevu primjeni više od, odnosno na istom mjestu primjeni više od 3 puta, ali obzirom da to da imamo široku paletu pesticida i nema ni potrebe za primjenom više nego 2, eventualno 3 puta u toku godine. Drugi sistemični fungicid koji također preporučujemo da se primjenju u ovoj fazi jeste alijansa. Alijansa je također dvokomponentan sistemični fungicid. Doza primjene alijanse u usjevu krompira je 2,5 kg po hektaru. Interval između tretmana zavisi opet od vremenskih prilika, ali ne treba biti duže od 14 dana. A ukoliko dođe do toga da uđemo u fazu intenzivnih i obilnih kiša, preporučujem da se ovim preparatima doda i po pola doze preparata kardinal. Njegova puna doza po hektaru 400 ml. Naša je preporuka da upravo u tim slučajima dodajemo alijansi po hektaru 200 ml, odnosno fuzi također 200 ml flozinama, to je kardinala. Tim činom mi dobijamo, tako reći, imamo 3 u 1, odnosno imamo 3 aktivne materije. Imamo izuzetan protektivac, imamo izuzetan sistemik i imamo izuzetan antisporlant. Tako da je biljka apsolutno zaštićena od proboja plamenjače kako na listima, tako i na krtolama. Kad se tiče insekticida, krompirovu zlaticu možemo suzbijati sa tonusom do stadija, u stadiju L1 i L2, već ukoliko krompirova zlatica prelazi u stadiju L3 ili počinje sa preslačenjem i ukoliko je veliki napad odrasle, to je simaga, onda preporučujem primjenu abastatea u dozi 750 ml po hektaru uz obaveznu primjenu okošivača, to je Nufilma 0,1%. Galenika, fitofarmacija, 60 godina sa vama. A ukoliko ostanete uz nas, onda ćete čuti nešto o ceni pšenice. Govorit ćemo o višnji, o šumskoj jagodi, o ovoj standardnoj jagodi. Dakle, dosta interesantnih stvari. Ostanite uz nas u narednih nekoliko minuta. Govorimo ponovo o zaštiti bilja. Poštovani gledalci, mi se nalazimo u jednom prelepom polju krompira. Evo vidite kako to izgleda. Neke sorte su već počele da cvetaju, neke sorte su posađene malo kasnije, pa će kasnije i biti cvetanja ploda i sveg ostalog. Ali prije nego što pređemo na glavnu stvar, jedna interesantna informacija, čisto ovako kao opaska. Krompir sam, kao krompir, je uglavnom uzgajan u Andima, na preko 1000 metara nadmorske visine. I na 1000 metara nadmorske visine ne postoje nikakvi paraziti, ne postoji krompirova zlatica koja nam je došla iz Amerike, plamenjača i mnoge druge bolesti krompira.
krompira, ali tamo nema ni prinosa u planinskim krajevima i krompir se danas u modernoj poljoprivredi uglavnom uzgaja u dolinama reka, tu su najveći prinosi jer je ovo najplodnije zemljište. Konkretno, ovo je moravska zemlja, reka Velika Morava se nalazi nedaleko od nas, a mi smo u Lozoviku kod jednog sjajnog povrtara, gospodina Skokića, koji ima možda sigurno u Velikoj Plani i u dolini reke Morave možda i najveću površinu, 4 hektara pod krompirom. Ovo je posađeno vrlo moderno na bankovima i postoji specijalna mašina koja je uvezena samo da bi to radila i polje krompira izgleda veoma dobro. Ali tehnologija krompira, to je sigurno najvažnija stvar. Evo i grmi, bit će i kiše, dobra vest za sve koji polivaju i za gospodina Skokića koji je ovde sa nama na polju. E pa recite mi, interesantno, ovo je sigurno najveća površina krompira u dolini Velike Morave, baš imate dosta. Pa verovatno, sad ne znam tačne podatke, ali jedna od većih verovatno, da. Pravite. Kad je rađena setva, sejanje zapravo krompira? Setva sadnja je rađena 20. marta. 20. marta? Tako je. Aha. I koliko se obično ovako prinosi na ovoj moravskoj zemlji? Plodno zemljište, blizu je reka? Pa naša proizvodnja krompira je u sistemu za navodnjavanje i prosečni prinos su oko 50 tona merkantilnog krompira. 50, znači dobri su prinosi ovako? Otprilike da, znači od 40 do 60, taj da li je prosečno 50. Evo vidim, odlično izgleda ovo polje, zaista kao negde u Holandiji ili u Nemačkoj, bankovi, visoki bankovi, to ste počeli od ove godine ili od kada da radite baš ovako moderno krompir? Rađeno je prošle godine, pozajmljivana je mašina koja pravi bankove od jednog prijatelja, a od ove godine radimo sobstvenom mašinom koja je uvežena samo za to, je li tako? Znači, pokazalo se kao dobro? Jeste, svakako, da. Da, koja je ovo visina banaka? Pa, visina banaka je 30 cm, verovatno, mereno od dna, a, kažem, pokazalo se kao odlično, jer prošle godine na svu onu kišu i na sve one padavine, da nije bilo toga, verovatno da bi, jeste, smo imali problema, ali imali sa vađenjem, ali imali bismo ih i bez bankiranja. Svakako je sav krompir bio zatrpan i bio u bancima, što sa običnim mašinama koje zagrću krompir, verovatno ne bi se desilo i sav krompir bi bio napolju po zelenoj, ne bi bio tržišan. Da. Ali znači definitivno se to isplati i možda se proizvede i proizvodi se odličan krompir ovde u dolini reke, vrhunski krompir možemo da kažemo. Pa svakako. Vrhunski. Naravno, recite nam samo važno pitanje. Tehnologija, to smo videli, to je moderna tehnologija. Što se tiče zaštite, šta se trenutno prska, s čim se radi krompir? Pa trenutno je odrađeno prskanje konsentom, jer je krompir je u fazi kad počinje da cveta. I on je sad u fazi intenzivnog porasta, još uvek ove sorte koje nisu cvetale. I značajno je upotrebiti sistemične fungicide da bi se obezbedila zaštita i mladih listova koji vrlo brzo rastu. Krompir je biljka koja vrlo intenzivno raste, posebno kad ima vode kad su odgovarajuće temperature kao do sada. Doduše, sad ova temperatura od danas baš i nije odgovarajuća, to je 30 stepeni bilo vjerojatno danas, ali na tim temperaturama oko 25 stepeni koje su prethodile uz dosta vode, on vrlo intenzivno raste, a to su negdje temperature koje su optimalne za ostvarivanje zaraze, što od plamenjače, što od alternarije. Dobro, alternarija je nešto u višim temperaturama, možda alternarija sada ima problem, je li tako? Ali svakako sistemični fungicidi nam pomažu da jednostavno ne budemo pritisnuti ako padne kiša, da li smo odradili ili ne, jer obezbeđuju duži period zaštite, pa naravno treba pratiti i štititi to blagovremeno. Evo vidimo, već se oblači za vas, tako reći, bit će kiša, nadamo se, možda. Možda se i prevari, da, nismo očekivali, ali da. Ne bi bilo loše, kad je već isprskano konsentom, ali imate pozitivne iskustva s time, verovatno, iz prethodnih godina ovako? Da, naravno, to je značajno je što, u stvari, zašto je značajno da se uopšte štiti krompir i do kraja i da cima bude zdrava, zato što na kraju jednostavno spore silaze na krtole, pa se onda krtole kvare u skladištu i uopšte stvaraju se problemi. Iako dobro, mi ne skladištimo, odnosno nije cilj da se skladišti, cilj je da se to proda pre skladištenja, ali se nekad desi da ostane, jel? Pa onda moramo da budemo sigurni da to bude zdrav krompir upotrebljiv. Evo, gospodine Skokiću, sa vama ovde je vaš kolega, ne kolega poljoprivrednik, nego kolega s poljoprivrednog fakulteta, gospodin Milosavljević Sale iz Bajera. Recite nam, konsento, to je interesantan preparat, on je postao već standard, možemo da kažemo, u zaštiti krompira zbog efikasnosti. Ko je tu još priča sa njim, koliko puta se koristi, kad može se koristi, koje su vaše preporuke?
Pa jeste, lepo ste rekli, a i kolega Saša je lepo rekao, nalazimo se na ovoj njegovoj prelepoj parceli. Konsentom možemo da kažemo da je postao zaista standard. To je jedan fungicid koji ima dve komponente u sebi. Ono što je jako važno kad je krompir u ovoj fazi intenzivnog porasta, kao što smo čuli od kolege, a to je da konsentom sa te sve dve komponente, znači štiti krompir bukvalno na dvostruki način. Jedna komponenta ima translaminarno kretanje, da tako kažemo. To znači nakon samog tretmana, znači prolazi kroz list i spušta se na naličje lista, tako da imate apsolutnu zaštitu i sa onih strana listova sa kojih ne možete sa rastvorom u potpunosti da dođete. A što se tiče druge komponente, ona je klasičan sistemik, znači i prati porast krompira i kao što je Saša rekao, znači imate zaštitu mladih listova i stabla krompira nakon tretmana. I koliko dugo može to da drži, tako reći? Što se tiče toga koliko konsento može da drži, zavisi naravno dosta i od vremenskih prilika i zavisi od toga da li ga radite preventivno ili ga radite kurativno. Naime, konsento je uvek za preporuku da se radi pre pojave bilo kakve zaraze i pojave bilo kakvih simptoma. Međutim, konsento ima i taj lečeći efekat, što znači da nakon eventualno uočavanja nekih prvih simptoma možete odmah da reagujete, s tim što je tada vreme između dva tretmana skraćeno na 4 do 5 dana. Ovako, u normalnim vremenskim uslovima, kad radite preventivno, sasvim je dovoljno na 7 do 10 dana da radite tretmane. Što tiče broj vezanih tretmana kod konsenta, zbog toga što ne postoji, bar do sada nije ustanovljena neka rezistencija, znači na preparat. Znači plamenjaču čisti 100%. Konsento je pre svega fungicid koji je namenjen naravno za zaštitu krompira od plamenjače, međutim ako ga radite preventivno, uspešnu zaštitu, kao što je Saša rekao, imate i alternariju, odnosno crnu pegavost krompira. Odlično. Šest tretmana čak vezanih. To znači da je baš efikasan u tome, a bezbedan po ljudsko zdravlje, čim može da se toliko prska. Recite nam kolika je tu karenca da ovi ljudi koji proizvode mladi krompir čisto znaju na čemu su. Jeste, zbog njegove izuzetno kratke karence koje je samo nedelju dana, znači jako je važna. Pojedini proizvođači, pogotovo u našim krajima, vole određenu površinu krompira, znači da ostave, odnosno da vade kao mlad krompir, ukoliko naravno cena odgovara na tržištu u tom trenutku. I zbog te njegove male, odnosno 7 dana karence, može da se koristi za takvu namenu. Međutim, ono što je jako važno kad je ta karenca u pitanju i naravno još jedna vrlo važna osobina konsenta, to je da je odličan antisporulant. Može se koristiti u tim posebnim tretmanima i kao što je Saša rekao, znači dobijate apsolutnu zaštitu tih krtola, znači u vreme vađenja i one sasvim zdrave ulaze u skladište, kasnije nemate problema sa kvarenjem i tako dalje, možete da prodajete onda kad vam cena na tržištu sasvim odgovara. Ono što je takođe jako važno, malo pre ste pomenuli grmljavinu i moguću kišu, ali tako, konsento je takav preparat da se jako brzo nakon tretmana usvaja od strane biljaka krompira, što znači da je mogućnost ispiranja vrlo mala i dobijate apsolutnu zaštitu na onaj način na koji smo malo pre razgovarali. Naravno da je jako važno, pogotovo kod ovakvih useva kao što smo danas ovde, da kvalitet tretmana bude dovoljno dobar, znači da pokrijete kompletnu listnu masu i onda će fungicid naravno odraditi posao sam po sebi. Sjajan preparat, naravno, mi vas pozdravljamo, gospodin Milosavljević, ostavljam vas ovde na poljima da savjetujete gospodina Skokića, mada ste vi kolege, naravno gospodin Skokić je diplomirani inženjer, to su videli gledalci iz potpisa. Vam možemo samo da čestitamo i naravno što više da bude dobrih povrtara u Lozoviku, jer ovo je zemlja koja je bogom dana za povrtarstvo, plodna moravska zemlja i za krompir i za sve druge povrtarske kulture. Pa mi ćemo doći kod gospodina Skokića još nekom prilikom da snimimo. On ovde radi neke veoma dobre stvari i sa preradom i sa svim drugim ovako operacijama što se tiče povrtarstva. Dakle, lepi prizori ovde, kraj Morave, pšenica je već daleko, može još malo da se skida, krompir ima tek svojih, ovako, svoje borbe mu prestiže što se tiče sa konsentom. Čuli smo, ali u svakom slučaju lepa stvar i lepa priča ovde iz doline Velike Morave. A sad se vraćamo nazad u studio. A ukoliko su vam biljke bolesne ili ukoliko nećete da se razbole, onda idete gde? U BSF Agroapoteku. Kukuruz, jabuke, svinjac, ma sve mi ide. Zato što slušam savete mu komšije. Moj komšija, BSF Agroapoteka. Šta je, bro, ovo? Radi neko ovde, bro? Alo? Ja radim ovde. A, ti si novi, a? Od pre dve nedelje. Pa drago mi je, Srđan, komšija, polu teška. Siniša jako teška. Siniša, bre, šta si koristio kad si toliki narasao, a? Čuvao sam se.
E vidiš, ja ove moje biljke nisam čuvao. Sad mi treba nešto za biljke da budu tako velike i snažne kao ti, na primjer, suncokret. On je u početku dobar, ali kasnije sav se skupi ko petoparac neki, Bože me oprosti. To je zato što je suncokret jako osjetljiv na bolesti. Jeste. I mora da se prska. Jeste, pa nešto kažu za njega. Nit lepšeg mladića, nit ružnijeg starca. Imam nešto za tebe. Šta to? Evo ga. Retengo. Retengo. Prska se u posljednjem momentu kada se može ući traktorom u suncokret. Dobro. Ali nije to samo to. Retengo ima i onaj excellence efekat da štiti biljke da su što otpornije na stresne situacije. I uzmem Retengo i taj excellence efekat i rast ima da bude da me glava ne zaboli. I to je to. Retengo i to je to. Dobro. Da se ne zdravimo, nešto mi je reumatičan ovaj prst. Retengo. To je to. Bicef, we create chemistry. Evo, poštovani gledalci, vidjeli ste jedan mali skeč, možemo da kažemo, ali sad prelazimo na pravu stvar, na pravu priču, a o tome, o fungicidima. Sa nama ovdje je gospodin Jotov. U prošloj emisiji, gospodin Jotov, mi smo pričali o primjeni Orvega u vinovoj lozi. Važno je, vi ste baš tad skrenuli pažnju da mora da se prska u cvetanju vinove loze. Postoji neko zastarelo verovanje da tad ne treba prskati, baš tad treba prskati. Ali Orvegu povrću, kako tu stoje stvari, šta nam sad dolazi što se tiče primjene, kad i šta prskati? Kada je u pitanju Orvego, Orvego je fungicid sa vrlo širokim poljem primjene. Pored vinove loze, tu su krompir, tu je krastavac, tu je paradajz. Proizvod koji je u početku i krenuo pre svega u povrću. Orvego koristimo u dozi od 0,8 litara po hektaru. Dve komponente, jedna sistemična, jedna potpuno nova, sa potpuno novim svojstvima, u pitanju je inicijum, koji se izuzetno teško spira kišu. To je osobina koja mu je veoma potrebna. Prošle godine smo imali vrlo tešku godinu kada je u pitanju krompir. Orvego je upravo tada pokazao i svoje najbolje rezultate. Kada treba prskati Orvegom? Pre svega preventivno. Ako to nije moguće, naravno, on je u mogućnosti zbog dimetomorfa da preseče infekciju u nastajanju, ali kad god možemo, uvek je potrebno da to uradimo preventivno. Obratiti pažnju trenutno na parcele i pod krompirom, paradajzom, krastavcima na otvorenom polju, obratiti pažnju zato što imamo dosta nenajavljenih padavina. Čak u četvrtak smo imali padavinu koju niko nije najavio, na nekoliko lokaliteta po neki 15 litara kiše, obavezno bići. Nakon toga slede umerene temperature i idealni uslovi za razvoj plamenjače. Iz tog razloga Orvego je proizvod koji možemo koristiti, znači, pre svega preventivno, ali kada je potrebno, sa njim možemo preseći infekciju. Uz Orvego, kako za povrtare, tako za proizvođače krompira, dobro je dodati proizvod Signum. Signum je proizvod sa širokim spektrom delovanjem u krompiru, manje ljudi znaju, registrovan sa dozom od 250 grama u cilju zaustavljanja alternarije. Alternarija, pegavost, je bolest koja vrlo često prati plamenjaču i u pojedinim godinama nam nanese značajnije štete. Znači, Orvego u dozi od 0,8 litra po hektaru, 0,25 kilograma Signuma, jedna idealna kombinacija za krompir. Gospodine Jotova, šta ćemo sa onim što se upravo sad bere? Paprika se već bere po plastenicima. Koliko je karenca za Orvego? Kada je u pitanju Orvego u povrću, krastavac, paradajz, svega jedan dan, znači idealan proizvod u periodu i kada imamo berbu, a imamo vrlo visok pritisak infekcije. To posebno važi za proizvođače krastavaca kornišona, gde vrlo često beru u roku od 2 dana, tako da takav proizvod im je upravo potreban, znači da znaju da imaju rešenje i sa kratkom karencom, a uz to izuzetno efikasno. A i ako ga ne isprskaju, to propadne. Dakle, nema toga ništa. Znači, Orvego, to je prilično jedinstveno, ja sad da ne ulazimo, da licitiramo, ali ja mislim da je jedini sa jednodnevnom karencom što se tiče fungicida, a sigurno je jedini sa jednodnevnom karencom, a da bude tako efikasan. Tako dobar. E sad, Retengo. Retengo smo spominjali pre dve emisije vezano za bolesti suncokreta. Ali sad ste rekli, baš kad ste dogovarali, Retengo može se koristiti i u drugim kulturama. Tako je. Proteklih godina u pojedinim našim regionima, vrlo značajnim regionima za proizvodnju kukuruza, imamo velikih problema sa crvenilom kukuruza. Da ne ulazim u detalje, proizvođači to već znaju, prouzrokovači su u stvari fitoplazme, njih kao vektori prenose cikade. Vrlo kompleksna bolest i nanosi nam ogromne štete. Ova godina, prema uslovima, jeste godina u kojoj možemo očekivati pojavu crvenila.
da bismo ublažili simptome, da bismo praktično rešili problem crvenina, da bismo održali proizvodnju kukuruza na pravom nivou, Retengo je upravo idealno rešenje. Samo namestite koja količina, dakle... Jedan litar po hektaru je dovoljan poslednji put kada proizvođači mogu da uđu u kukuruz. Uz Retengo, zbog suzbijanja cikada, nije loše dodati i Fastak u dozi od 150 mg. Znači, što kasnije, to bolje. Fastak plus Retengo, da ovako izdrži to do kraja. Mi se zahvaljamo gospodinu Jotovu na ovim divnim informacijama. Hvala, naravno, i bit će to korisno za sve naše povrtare, ali čuli ste crvenog kukuruza, bolest o kojoj smo i već govorili, pogotovo Banat najviše ugrožen. Ima tu kakvog takvog rešenja. Ostanite uz nas, vrlo brzo pričamo o žetvi. Žetva pšenice će početi za, recimo, nedelju, dve dana, možda nedelju dana neke baš rane sorte, ali recimo za dve, tri nedelje da je to izvesno. Ali ono što je prava žetva na neki način za mnoge proizvođače, pogotovo na jugu Srbije, to je višnja. Višnja je počela da se bere, ali ne na jugu Srbije. Idemo na krajnji sever. Ono što trenutno čeka ceo jug Srbije, berba višanja, je počela, međutim na krajnjem severu, koji će najverovatnije da probije led i što se tiče cene, od koje svi mnogo očekuju ove godine. Đerđi Juha se zvani Đura, zanimljiv čovek, između ostalog u zasadu Oblačinske ima posađenu sortu Meteor i još neke mađarske sorte kao što je Edi Buterna, koje stižu ranije od Oblačinske. Plodovi već imaju dovoljno šećera, crveni su i počeli su da otpuštaju sok, tako da je berba u veliku toku. Razlika između Meteora i Oblačinske je pre svega ploda. Meteor kao sorta je krupniji, zato je nešto lakše za branje. Međutim, isto tako vodenastije, ima manje suve materije, stabla su visoka kao trešnja i zato mora da se bere što pre i to na ovim merdevinama, a berba mora da traje kraće. Meteor je ranija sorta. Bilo je tako, nije bilo obilne kiše i onda je bio problem kako će se roditi, da će biti sitan plod ili kako će se ostati. A u suštini nije bilo monilije ove godine. Jako se dobro pokazao Meteor, krenula je berba, ali je problem otkup i berači. Ja sam... Mislim, taj Meteor kao sorta, kakva je to sorta, kada ona stiže, za koliko će stići sad ova druga? Pa, da. Prošle godine 30. smo krenuli sa berbom, pretpošle, znači 30. 31. do 1. 3. krene berba sa Meteorom. To je najprva što se rodi i odmah izuzetno je to dobar zato što ga nosimo na pijace da prodajemo otkupljivačima ili ne otkupljivačima nego ovima ko prodaju na pijacama. Ali ove godine nema to. Za sreću, ajde kažemo u znak navoda da što smo nosili, to smo nosili na pijaci. Sad se javio jedan ko će otkupiti. Meteor čim se bere odmah mora ili da se preradi u sokove, ili u džemo, ili bilo kakvu prerađevinu, ili odmah da se smrzne. Zato što je ona znači, srednja velika, puno soka, sok mu je jako crn, ukusan, nije kiselo, recimo kao Oblačinsko i jako je lepo, ali je njemu je mana što odmah se truli, znači posle berbe i čak i na drvo će se otruli, znači zato je hitno treba da se obere. I hitno je dakle vreme berbe, mora da bude vrlo brzo, ne? Brzo da i da se ne čeka s njim, jer kaže ne može dugo da izdrži. Oblačinska može, tvrdija jača je, samo što je sitnija, ali Meteor nažalost ne. Zanimljivo je da možemo da kažemo ova trešnja nikad nije rezana. Juhas je to prepustio prirodi da same formiraju krošnju. Za Oblačinsku se to pokazalo kao dobro i na jugu Srbije gde postoje takođe voćari koji nikad ne režu, a za Meteor manje više, ipak je to dosta visoko. Ipak, na primer, kod Edi Buterne skratio stablo da bi dobio nižu formu da više ne ode kao kod Meteora. Što se tiče prskanja, takođe je minimalno pesticida upotrebljeno ove godine. Pa vidite ovako, ja sam ove godine tri puta prskao zasade višnje, u ranu proleće sam dao bakar, posle u cvetu sam dao protiv monilije i evo sam još jedan put sam prskao da ne bude trljivi. Jako mi se dobro pokazao, vidite da su lišće izuzetno dobro, nikada nisam koristio hemikalije, znači nisam dodavao nikako veštačko đubrivo. Obično svake druge godine dajem samo stasko đubrivo i minimalno prskanje. To je to. Rodi to ovako? Jako se lepo rodi. Ja unazad, od kad je 30 godina se bavim, 34 godina se bavim tom, Meteor nikad mi nije izdao, nije Oblačinska, nije, jer to su stvarno rodne. Erdi Buterno je sad u novim zasadima, za to još nema nekog velikog iskustva, to je mlad zasad od 3 godine, vidjet ćemo kako će biti nadalje.
I naravno, pitanje koje se postavlja je cena za ovu prvu višnju. Da li se to isplati? Meteor sam ja prodavao 65 dinara. Su dali i za prvu i za drugu sortu, s time da 15 dinara ide beračima. Kog će biti oblačinska višnja, za sad se ne zna. Da će biti uopšte ovde organizovan, da će biti otkupa. Ako ja već kako gledam da će ovde slabo biti, ovde u sad deo, severni deo Vojvodine, da će tu biti jako slabo, da će ili ćemo za rakiju ili će ostati neoberano. Nikad ovo još nije bilo. Ja otkad tu već tu godinama sam tu, ovo još ovako nikakav nije. Ali kako kad se priča da na jugu Srbije ima, manje višnje? Dakle... Pa ne, da, nedostaje nam organizovac. Nedostaje nam organizovac. Ovi što, taj deo sever, deo Bačke Vojvodine, to je ravnica, pesak. Sad oni vade sadnice oblačinske, ulaze u zasadima Erdi Büterme, ovo što tu vidite, ulaze neke mađarske sorte, Ujfeher i Fürtöš, ude Kerešimelj, to su krupne, velike sorte i onda ko oni to izvoze, ali ne daju ove za nama, za našim prerađivačima. Ali sada je jedan neobičajni problem sa kojim se susreću voćari na severu Bačke. Nema berača, jer svi odošli u trgovinu i šverc ljudima. Juha se nalazi vrlo blizu Mađarske ili da kažemo Evropske unije. Zelena linija je od njegovog imanja udaljena svega kilometar. Romi, koji su bili dobri berači i sa kojima je sarađivao, sada više neće da beru višnju, jer imaju mnogo unosni posao prebacivanja migranata iz Sirije i Iraka preko slabo čuvane, po potrebi i za novac, mađarsko-srpske granice. Javna je tajna koliko azilanta prođe granicu svakodnevno. Oni, naši lažni azilanti, koji su već ispekli taj zanat prelaska preko granice, sada prebacuju prave azilante od Sirije do Nigerije, do obećane zemlje Evrope. Pa problem je to da je mesta tu, znači opština Kanjiža, Horgoš, Martonoš, mali pijaca, tu su meštani sad se bazirali za ove migrante. Prebacuje tu na zeleni pojas, od mog salaša do zelenog pojasa je kilometar. To je tu blizu, tu noći ljudi prebacuje. Za svaki jednog čoveka dobije od 10 eura do 200 eura. Pa niko više neće to da bere. Ne, se ne isplati. Za sad nijedna opštinska, niti policija nešto veliko ne reagira, ali što reagira to nije dovoljno. Jesto, mi se tu nalazimo što se nalazimo. Dokle će to moći ići, tako ne znam, ali situacija je katastrofalna. Jer ovako ovo nikad nije bilo. Kao niko što je. Neće da bere višnje? Neće niko, neće kad mu se ne isplati. Ja ne mogu više dati od 15 dinara po kilogramu, ali vi morate da naberete to. Ali nekoga odvesti do zelenog pojasa i tamo u neku rupu prebaciti, to je lako. I onda vi kad imate 15 ljudi, to je 150 eura ni za šta. Tri puta okrećete, da, to je 500 eura, šta ćete bolje? Pa bolje zaradi nego predsednik države. Mada mi to ne znamo koliko predsednik zaradi. Dobro, to je to. Znamo nešto za posebno pitanje. Da. Ali dakle, neće da beru, znači neće. Ti što su brali pre. Da, situacija je katastrofalna, da će se to moći menjati, da će se hteti da se, to je pitanje, ja ne verujem da samo ja znam, nego zna to cilu meštani. Stalno mi govori meštani, ajde, nazovi i kaže, ja sam nekoliko puta to već izvao policiju i njima je to do... Dosadilo i... Ti migranti što dolaze azilanti, neće oni da beru, recimo, niste njima... Neće, pa ne govori jezike, to je njihov taj azijski jezik, ne govori jako teško. Prevaranti koji znaju engleski, oni znaju srpski i engleski i sa tom sa ovim meštanima koji su ovde, onda se tu dogovaraju, ali što se tiče rada, niko to neće da radi. Nema cene rada i u Srbiji, nažalost, takva je situacija kakva je. Dok se to nekako globalno neće izmijeniti, zato se nalazimo gdje se nalazimo. U susjednoj Mađarskoj imaju manje problema da nađu berača upravo zbog toga što su tamo više zastupljene konzumne sorte, koje se prodaju do 5 evra po kilogramu na evropskom tržištu. Tamo berači zarađuju 1,5 evra po kilogramu višnje, ali te krupne, no to je ipak Evropa. Tamo nas ne puštaju. U svakom slučaju postavlja se pitanje da li da Đerđ sada podiže višnjar ili, na primjer, da ga upravo planira šta bi sadio. Kaže da ipak u tom regionu severa Bačke on nije za oblačinsku. Samo bi sad, znači, krupne sorte, znači, ostao bi kod ovoga Erdi Büterme i meteor bi izvadio. Ne bi toliko ostavio, koliko sad ja imam. Malo, eto, radi reda na pijaci da se zaradi dinar, ali ako bi se radio za izvoz, to je, kad ovaj dođe u rod, dolazi tu meni od kupujača, onda kukaju tu, jer ona je stvarno lepa, tvrda je, sok je dobar i možda se drži. Znači, u ovom delu Vojvodine, gdje su velike sušne dane,
Velika je temperatura, oblačinska ne uspeva tako. Promenila se klima, više sunčani dan, mala voda, kiša, nema dovoljno kiše i, evo, i oblačinska ne uspeva tako. Znači vi stiši dakle na krupne sorte? Samo na krupne sorte i to je budućnost. Naravno, ne mogu ni krupne sorte svude da uspevaju, niti bi to moglo masovno da zameni, a niti treba oblačinsku, jer oblačinska je dobra višnja za industriju, neprevaziđena. Ali bilo bi zanimljivo da se ipak podigne više zasada ovakvih ranih, a krupnih višanja u Srbiji. Da, ali da znate, imamo informacije ekskluzivne s juga Srbije. Još nije počela berba oblačinske, ali se već priča nektar 80 dinara. A nektar nikad ne daje najveću cenu na tržištu. Dakle, nemojte za prvu klasu, samo da to naznačimo, dakle, nemojte slučajno da je dajete jeftinije od 80 dinara, ali to je cena jer višnje nema, ima je malo. A šta će biti sa pšenicom? Pitamo Žarka Galetina sa Novosadske berze koji je došao sada u studiju. Gospodine Galetin, da li su se već uskomešali duhovi pred ovu žetvu od koje nas deli par nedelja možda ovako? Da li se trguje, da li kreće prošlogodišnji rod priča za ovogodišnju cenu? Šta se tu dešava? Da, tržište je u iščekivanju, da tako kažem, trgovanja pšenicom novog roda. Mi u ovom trenutku imamo jednu situaciju da je tražnja ta koja je apstinent na ovom tržištu i koja ne reaguje na prilično agresivnu ponudu. Pšenice veoma mnogo ima, ima dosta prelaznih zaliha i to je ono što može da naruši tu tržišnu ravnotežu na relacijama ponude i tražnje i što može da dovede u krajnjoj liniji i do jedne relativno niske cene, ne relativno, i apsolutno i relativno, kada prevedemo i ove cene u neke dolarske vrednosti, dakle na neke realne nivoe, dolazimo do situacije da ćemo očigledno imati nižu, realno nižu cenu pšenice u samoj žetvi ove godine u odnosu na prošlu godinu. Nižu od prošle godine? Da. Ako, ograđujem se, dakle, govorimo o dolarskim vrednostima, jer mislim da ipak to u uslovima kada je dinar prilično... Evo, mi ćemo sad vidjeti kako izgleda pšenica u ovom momentu. A recite nam, kad to kažete nižu, šta to znači u parama ovako? Pa znate šta, prošle godine cena je startovala sa nekih 17 dinara po kilogramu bez PDV-a. Sve su procene da bi, recimo, ovogodišnji start cene pšenice novog roda mogao da bude otprilike na tom nekom istom nivou kao i prošle godine. Ali mi tu ne možemo zanemariti okolnost da je recimo dinar u odnosu na dolar pao 20% i upravo o tome govorim da je to praktično neki realan pad u odnosu na pšenicu u samom startu žetve. Ali znači 17 dinara mislite neće preći sad? Pa evo, ja bih iskreno voleo da to bude i nešto više. Međutim, svi neke indicije nas navode upravo na to da bi ta cena u novoj žetvi, nove pšenice na samoj startu žetve mogla da bude tu negde na nivou, dinarskom nivou kao i prošle godine. Ja ću samo navesti da recimo pšenica prošle godine u ovo vreme bila preko 23 dinara. Mi danas imamo pšenicu da je 19 dinara po kilogramu bez poreza. Da je poslednja cena, prošle godine govorimo, poslednja cena iz prethodne žetve bila 20, 21 dinar. Mi već sada imamo cenu pšenice koja je ispod 20 dinara, dakle 19 dinara, negde otprilike tu se kreće cena bez PDV-a. Gospodine Galetin, pitanje za kraj, za vas. Proći će to kako će proći, oni otkupljivači da su naumili, tako će vratno i 17 dinara. Vidjet ćemo da li će nešto da reaguju ta udruženja, ali to je dosta razjedinjeno, onako, nema tu niko da reaguje kako treba. Tako će oni vratno to sprovesti, ali niko u principu ne može da otkupi ako poljoprivrednik neće da preda, a mora da preda da bi došao do para i na neki način je ucenjen. Međutim, za one koji imaju dovoljno para da ne budu ucenjeni i da mogu da sačekaju, takvih nema mnogo, da li mislite da će da se kreće, koliko će brzo ta cena da raste? On će sigurno da raste, samo pitanje koliko brzo. Da, ja ne očekujem da će taj rast biti brz. Međutim, mi svaki put preporučujem našim poljoprivrednim proizvođačima koje u mogućnostima, dakle, ne da je stavlja na tavan, već koje u mogućnostima da je lageruje i da je skloni, da je ne proda odmah. Istorijski posmatrano, cena pšenice je najniža u vreme žetve i tu mislim kakva god godina da je rodna, manje rodna. Da, tu nema diskusija, da. Jeste. Pritisak ponude je najveći. Mlinsko-prerađivački kapacitete se tada pojavljaju sa velikim lotovima, sa velikim kupovinama, obezbeđuju se bar za 3-4 meseca, neki i za 6 i više meseci unapred za meljavu. I naravno da je cena konsekventno najniža upravo u tom periodu. Mi preporučujemo ko ima finansijsku kondiciju, ko ima mogućnost, ko ima dobre odnose sa skladištarima, da sačeka cenu, ona će u svakom slučaju otići gore u nekom periodu. Kada će to biti, ne bih bar bio toliko sigurno. Da, znači još to ne znamo u ovom momentu. Mi se zahvaljamo gospodinu Galetinu na ovim informacijama, neveselim za većinu poljoprivrednika, tako da nije to ništa pozitivno. Svi su očekivali te pare pšenice, para će biti možda nešto vrlo malo, ali
tu i tamo. Idemo dalje, ipak nam možda neke malo vedrije teme. Nadamo se i zapadne Srbije, tamo je bila naša draga koleginica Marija. Okolina Ivanjice sve je poznatija ne samo po malini, već i po šumskoj jagodi. Naime, oko 200 porodica će ove godine brati ovo slatko, aromatično i retko voće. Tako i kod porodice Jeremić. Kao što vidite, ove devojke su od jutra na njivi već 10 dana. I tako će biti sve do oktobra. To je od ovog sad perioda negde do oktobra meseca, da? Do samog kraja oktobra. Jeste prošle godine brali do oktobra? Pa jesmo, s tim što su prošle godine prinosi bili jako niski, ispod svakih očekivanja, ali... A ove što očekujete? Pa ove godine dobro smo krenuli, očekujemo, eto, nadamo se, za sad se otplatio, ove godine se nadamo nekoj zaradi. Odlično. Koliko ćete imati ovaj po biljci? Pa oko pola kilograma, nadamo se, ako ne i više. Bravo, odlično. Kako ste zadovoljni kvalitetom ove godine? Ove godine odlično. Zaista ekstra. Mogli ste i da vidite i krupnoća i obojenost i sve je zaista ekstra. A dakle ideja da uopšte kreneš u ovu proizvodnju šumske jagode? Pa, nedostatak posla generalno, a i kroz školovanje učinilo se zanimljivim. Tako da, u principu, ja sam zadovoljna ovim. Jesi ispostavila zanimljivim na kraju? Pa jeste, kada se prevaziđu svi ti neki problemi, vremenski uslovi loši i slično, onda evo napokon ove godine smo zadovoljni. Nevena kaže da je osnovni razlog za početak sadnje kultivisane šumske jagode bio nedostatak posla. Naime, ona je apsolvent poljoprivrednog fakulteta, a sestra je diplomirala na geografskom fakultetu, posla nema. Prošle godine posadile su 5 ari, zbog kiše i grada imale su velikih problema. Bilo je puno kiše i grada i mi smo to malo dočekali nespremno bez mreže. Bilo je loši malo prijem, podsađivanje, svega, ali eto, izborili smo. Ove godine nadaju se najbolje. Berba je dobro krenula, na sreću sada imaju i mrežu koja štiti jagodu od ožegotina, ali i od vremenskih nepogoda. Nevena kaže da sama proizvodnja nije komplikovana. Berba jeste jer ste pognuti, a plodovi su sitni i ima ih dosta. Takođe, ona se bere svaki treći dan, pa neko mora stalno biti tu. U principu, kada nadate se nekoj zaradi, imate neki podsticaj, nije teško brati, a zaštita, mnogo nam znači ta stručna pomoć od strane kooperantske firme koja nas obaveštava uvek kako šume treba tretirati i prihranjivanje, bukvalno sve. Uglavnom je to organska proizvodnja, jel tako? Trudite se da to bude zdravo, da se može odmah jesti, jel tako? Da, da. Kada se odlučila za sadnju, Nevena je stupila u kontakt sa Zoranom Radovanovićem, čovekom koji je najzaslužniji za širenje kultivisane šumske jagode u Ivanjici. On je organizator kooperacije koja danas ima oko 200 članova, naime 200 porodica. Kada je počeo pre nekoliko godina, bilo je nepoverenja. Sada se to menja. Nevena je sadnice kupila od njih, ima savjetodavnu pomoć i što je najvažnije, ima siguran otkup sa zagarantovanom minimalnom cenom. Veoma smo zadovoljni, čak i prošla godina koja je bila loša, nikakve probleme nismo imali sa tim oduživanjem tih sredstava koje su bili zadužili za sadnice i repromaterijal, sve je bilo u najboljem redu, veoma smo zadovoljni. Koliko ste zadovoljni cenama šumske jagode poslednjih godina, znate kako se to kreće, evo sad ćete biti svedoci toga? Pa mi se od prošle godine nismo baš uključivali mnogo u to kolika je cena, mi smo prošle godine cena bila dobra, ali su eto količine bile minimalne. Zadovoljni smo u principu. Vi potpisujete ugovor sa minimalnom cenom za garantovanje, tako? Koliko je minimalna za garantovanje cena? 3 €. Pre svega šumska jagoda je zaštićena državnim merama. Ovde je dakle reč o kultivisanoj šumskoj jagodi. Živići se dobijaju iz semena. A verujte, ukus i miris su isti kao da ste ubrali ovu jagodu u šumi. Cilj kooperacije je da porodica ima najviše 10 ari, jer toliko mogu sami da opsluže. Sve preko toga zahteva veći broj radnika, kojih u Ivanjici nema, naročito kada je berba maline. Prinos prve godine je 300 grama po biljci, druge 600, a treće ponovo 300 grama. Dakle, na 10 ari možete ubrati oko 1200 kg u prvoj godini. Po sadašnjoj ceni od 3,5 eura, to je 4200 eura. A ulaganje za živiće, navodnjavanje i folije je 1600 eura. Dakle, cilj je da ovo bude lepa zarada za porodice na selu kojima bi to bio dodatni izvor prihoda. I to mnogi shvataju, što pokazuje širenje kooperacije i u Valjevu, Nišu, pa i na Kosovu. Nevena namerava da nastavi sadnju šumske jagode, a uskoro možda je očekuje i proširenje. Pa, za sada smo zadovoljni nešto da proširujemo, nemamo dovoljno radne snage za to, ali
principu, ako bi se pružila neka prilika, ne znamo šta može sve da se promeni, možda i to. Može li se živjeti u šumske jagode? Pa, to je uvek neki dodatni prihod, ali... U principu može ovde tako malo mešovito, jagode, maline, sve to. Imate pomalo od svega, pa? Da. I naša šumska jagoda nalazi put na inostrana tržišta. Kažu u kooperaciji da je ima i duplo više, sve bi se moglo prodati. Eto, konačno jedna lepa priča da imamo čemu ovako i da se radujemo u ovoj našoj dobroj zemlji. Ali idemo sad na manje lepe priče. Životinje. Sa nama ovde je gospođa Andrijašević iz Ministarstva poljoprivrede. Znači, životinje su bila glavna tema protekle nedelje. Tu se digla neka velika pompa, kažem, hajka. Čak su neki voditelji sebi dopuštili da kažu da je po novom zakonu dobrobiti životinja koji je izglasan da će se raditi neki genocid nad psima. To je sramota da neko možda upotrebi reč genocid, pogotovo ako znamo koliko je naš narod prepatio i koliko su se nama takve stvari dešavale što se tiče genocida i da poredi neko ljude i pse. To je zaista užasno, ali šta je u stvari sa tim zakonom o dobrobiti životinja i ko će da zaštiti ljude u toj priči? Jer svi pričaju zaštiti životinja, a ko će nas da zaštiti od životinja, stočare pogotovo kojima psi kidaju ovce, štete koje pravi i tako dalje? Pitamo gospođu Andrijašević koji je učestvovala u izradi zakona. Gospođu Andrijašević, velika se fama digla oko toga šta se dešava sa psom koga uhvate šinteri. Pas ne treba da bude na ulici, to nam je valjda svima jasno. Pas zavisi od čoveka. I psa koga napusti vlasnik i koji se nađe na ulici... Treba kazati vlasnika, to nije sporno. Šta je sa psom? Apsolutno. Pas odlazi u prihvatilište. I onda? Pas se zbrinjava u prihvatilištu, ali se pas posle ne ubija. Pas se ne ubija, ne postoji rok koji nam razne nevladine organizacije nameću kao prozivajući nas, kao što ste sami najavili. Mi te životinje treba da zbrinemo. Ali nije to samo jedna stvar kako bi ih mi zbrinuli. Evo, sad ćemo da vidimo te životinje. Pustite, molim vas, pokrivalicu. Evo, to je azil u Loznici, gde se psi šetaju slobodno, izlaze van azila, ti što brinu ko bjagaju azilu, nikog nije ni briga i oni prave štete po okolnim poljima, napadaju ovce, napadaju druge domaće životinje. To su ljupki psi, većina njih, ali naravno to funkcioniše po pitanju čopora. Kad su takve, da kažem, u takvoj grupi, to funkcioniše po principu divlje životinje. Šta će biti s ovim psima, gospođa Andrijašević? Vi kažete, dakle, će oni ostati u životu, ali što su oni van azila? Što napadaju i prave štete? Što su oni van azila, to je kriva lokalna samouprava koja dopušta da budu van azila. Lokalna samouprava treba da propagira udomljavanje tih pasa. Niko neće ih udomiti. Baš sve crkoše ne radimo tako. Ne radimo na podizanju svesti građanstva da su to životinje koje su naši ljubimci koje mi treba da volimo. Ne smemo da volimo samo životinje koje su rasne. Tako je, volimo ih svejedno, ali šta ćemo da radimo sa njima? Dakle, ima previše pasa, premalo ljudi koji žele da ih udome. Šta ćemo dalje? Mi dalje moramo da budemo uporni i da tražimo način da se oni udome. Dobro, nećete da ih ubijate. Znači, šta se dešava posle 30. dana? Svaka opština, svaka lokalna samouprava mora da napravi svoj program kako će uopšte da obezbedi da ne dolazi do povećanja broja tih pasa. Ali to nije jednostavna stvar. Ubijanje samo po sebi apsolutno nije rešenje. Mi smo do pre 10 godina imali takvu mogućnost i ništa nismo rešili. Znači, životinje su se samo ubijale, životinje su se nekontrolisano rađale, puštale na ulicu i to se kolo vrtelo i ništa se desilo nije. Znači, moramo da strateški krenemo ka cilju da ljude obrazujemo da je životinja, da je pas živo biće i da on zavisi od čoveka. Da ne sme da ga uzme, da ga kupi, da da svojoj deci, da se igra i da ga pusti na ulicu. Dakle, Andrijašević, ali to je sjajno što ste vi rekli. Krivi su vlasnici pasa. Međutim, vlasnici pasa i ljudi su krivi i odgovorni, treba da odgovorni za te životinje. Ali i dalje ima puno neodgovornih ljudi koji te životinje puste. A posle ko će, znači, opština treba da plati za njihovu ishranu, brigu o njima, jer je nehumano posle da ih ostave ovako. Ako su ih već preuzeli, onda ili neka hrani, ili neka ubije, to je humanije nego da ga izgladnju i da se življava na njim. Pas se može ubiti samo u slučaju ako je neizlečivo bolestan, ako je povređen tako da ne može da trpi. Dobro, nema ubijanja pasa. Ko plaća za štete koje nanesu divlji psi?
Divlje psi? Pa, psi koji su divlji, koji izađu iz azila, na primjer. Lokalne samouprave, zato što one nisu napravile program kako će svoje... Je li to predviđeno novim zakonom? Ne, to nije predmet ovog zakona. Mm-hmm, to nije predmet ovog zakona. To je predmet drugih zakona. Ali, dakle, da vam kažem, mi smo imali pre par dana sastanak u stalnoj konferenciji gradova i opština. Gde su oni imali, gde smo predstavili taj deo priče, ne čitavog zakona, odnosno zato što njih interesuje samo deo koji se tiču lokalnih samouprava. I oni su vrlo voljni da svi zajedno pokušamo da rešimo probleme. Da. Država, lokalna samouprava da. I naravno i društvo za zaštitu životinja. Mi se zahvaljamo svejedno i to je interesantna jedna tema. Pitanje je i etičke i moralne prirode, da li patnja ima smisla. Jer ako ćete životinje držati zaključane po nekim azilima, pitanje je šta je tu humanije, šta je humanije i bezbolnije na neki način za njih. A to nema veze sa ljubavlju. Svi vole pse, psi su sjajni, ali jednostavno u nekim drugim okolnostima. Sad uvijek treba da nađemo neku meru. Da, treba naći meru. Mi se nadamo da je taj novi zakon ipak pronašao meru. Dakle, ako neće biti ubijene životinje, odstranjivanje na škodljiv način, da će sa njima biti pod jedan humano postupano, a pod dva, da neće biti pretnja za okolinu, epizotiološka pretnja i pretnja. To je jako važno. Inače, to je važno, naravno, da se to regulisali. Mi idemo dalje sa emisijom. Imamo jednu temu koja je istovremeno i prelepa i predivna. Svi pričamo investicije, industrija, ovo ono, Srbija, evo čoveka. Sad ćete vidjeti čoveka koji je silne pare uložio u prerađivačku industriju i da vidite kako je prošao. A sjajan projekat i sjajan čovek. Idemo. Ovo je ono što Srbiji treba. Ovo je prava stvar koja pokreće poljoprivredu. Ovo je lični poduhvat jednog poslovnog čoveka istovremeno, ali vidjet ćemo kako sramota za ovu zemlju. Kasnije ćete vidjeti šta je taj sramotni deo. Aleksandar Radović, diplomirani inženjer tehnologije iz Beograda, je stekao novac baveći se trgovinom lekovima. Međutim, onda je rešio da se bavi proizvodnjom. Doduše, pogon koji je napravio u okolini Valjeva izgleda više kao fabrika lekova nego fabrika za preradu jaja. A upravo to jeste tone i tone prohroma, kazana, hiljade kvadrata podova obloženih pločicama, paneli, smole, složeni sistem cevi, klimatizacija, sve to da bi se proizvele dve vitalno važne stvari za srpsko živinarstvo, ali prehrambenu industriju, tečna jaja i jaja u prahu. Ovaj objekat je za vas, on je fabrika Melans koja služi za preradu jaja. Iz tih jaja može da se dobije jaje u prahu i može da se dobije tečno jaje. Ja sam 8 godina bio vlasnik velikih farmi u Valjevu, kapaciteta 200.000 koka i video sam da je najveći problem kod farmi šta raditi sa viškom proizvodnje koja se stvara u aprilu, maju, pa ponekad i kad su veliki postovi i u decembru kao i u februaru. A to je ključna stvar, o tome ćemo malo kasnije. Problem sa jajima je da kada ih ima puno, cena može da padne ne samo na dno, nego ispod troškova proizvodnje. I tu onda dolazi Melanž koji otkupljuje jaja, Saša Radović, koja može da skladišti mesec dana kao tečna i 2 godine u prahu. Smanjuje pritisak na tržište i slično. O tome malo kasnije, ali prvo da samo na trenutak pogledamo genijalnost skandinavske tehnologije koju je Radović ugradio ovde. Jaja koja mogu da budu i van klase, to uopšte nije bitno, samo je važno da su zdrava, se ishladnjače donose do ove mašine ovde da ih žene ređuju po ramovima. Mašina uzima jaja, pere ih, a onda ih dovodi do ovde gde se radi lomljenje. Jaje se lomi udarcem u jedan deo koji kao da simulira ivicu šerpe i pada u kašiku, a pri tom procesu, to je tako iskonstruisano od prohroma, kao kod najboljih kuvara se odvaja žumanc od belanceta. Zatim i jedna i druga komponenta idu na pasterizaciju na 70 stepeni Celzijusa 15 sekundi, dakle radi se o visokoj pasterizaciji. Jaja koji idu za tečno jaje se skladište u tankovima gde mogu da se pakuju dalje u kese, u kantu, u burad, šta god, a ona za prah idu u sušare, vrhunske, ali vrhunske tehnologije. Jaje se prvo kondicioniraju, spremaju za sušenje. Naravno, sušara se i posebno sprema nekim lazovima vode, pa treba je vremena da bi ona nabila pritisak, jer se radi o visokom pritisku od 110 bara koji ubacuje raspršeno žumance ili belance kao oblak u vazduh na 170 stepeni Celzijusa, gde se jaje odmah pretvara u prah, takozvana Trumanova jaja, nazvana tako po američkom predsedniku koje je ta jaja ovako davao Srbiji tokom, zapravo posle Drugog svjetskog rata. Prvi komentar kada smo probali žumance u prahu je da ima ukus kao Jaffa keks, ali zapravo Jaffa keks ima ukus kao žumance u prahu jer se to tamo dodaje i to je ta komponenta ukusa. I belanci žumance bilo u prahu, bilo tečno je dragocena sirovina. Ne samo zbog regulisanja tržišta koje smo spomenuli, već jer konditorska industrija keksa, pa onda uljare koje prave majonez, njima svima treba ovakva stvar.
Naše tržište za jaje u prahu je prvo da pogledamo zemlje regiona. Prvo imamo sopstvenu zemlju, znači Srbiju, koja je umesto uvozi jaje u prahu, umesto da kupuje od naših fabrika ovde. Druga stvar, mi možemo da prodajemo u zemljama oko nas. To je Makedonija koja je godišnje troši negde oko 1000 tona celog jajčanog praha jer ima razvijenu konditorsku industriju, a nema svoj pogon za preradu jaja. Isto tako možemo da prodajemo u Bosni gde ne postoji ni jedna fabrika za preradu jaja, a imamo razvijenu konditorsku industriju. Možemo isto tako, ja sam imao poziv i od Rusije, pogotovo poslednjih godinu dana, kada je Evropskoj uniji su uvedene sankcije. Isto tako, mene su kontaktirali pri samoj izgradnji ove fabrike, ali su tu učestvovali ljudi iz Danske i Italije. Da li oni mogu od nas da povlače nekad, ako mi imamo veću količinu jaja ili viškova jaja u prahu, da oni povlače nas, pa oni umesto nas da izvoze na tržište Severne Afrike, ili uopšte afričkog kontinenta, kao i celog sveta. Jer ove fabrike u svetu su vrlo popularne. U Španiji ih ima nekoliko desetina, u Francuskoj se isto ne mogu izbrojati. Holandija već da ne pričamo kao najrazvijenija poljoprivredna zemlja. I oni time, izvozom praha, time rešavaju i viškove koji se javljaju pri proizvodnji konzumnih jaja. Tako da je njima vrlo interesantno da taj prah izvoze i raspoloženi su i nama da pomognu. Afrika, arapske zemlje, imali tu tražnje? Severna Afrika i tekako. Severna Afrika, imali smo već nekoliko dopisa gde zemlje Severne Afrike traže prah, ali mi nismo sada bili u mogućnosti taj prah da im ponudimo. Ali sada sramota. Sramota je da ovaj pogon u Valjevu, dok su se naši živinari gušili u viškovima jaja, nije mogao da dobije dozvolu. I sada ima samo privremenu dozvolu i to samo za jaja u prahu, ne za tečna jaja. Umesto da se cela država, inspekcije, uprave gde se lepe plate primaju, sjate da se dozvola izda u roku od odmah, već dve godine, zapravo tri, zavisno dakle gledamo, oni vodaju ovog čoveka koji investirao 4 miliona evra u zamrlom Valjevu. Saša Radović kaže da nikom nije dao mito do sada, jer je računao da kada je već došao kao investitor, s tolkim parama svi će mu pomoći. Međutim, sada se kaje i kaže da je možda trebalo da malo podmaže kad već ima jaja, jer se izgleda to od njega očekivalo, pa da bude majonez. I dalje, nema dozvolu za proizvodnju tečnih jaja, koje mu traži Dijamant, koji trenutno uvozi na stotine tona tečnih jaja iz Austrije. Dijamant je u svojim laboratorijama kontrolisao jaja odavde i hteli su da sve otkupe, ali više ne mogu, naravno, da otkupe, nego uvoze. Nema šanse, jer nema dozvole. Ovo je sramota za Srbiju. Ne neki reality ili tako nešto, ne ti tabloidi i gluposti na televiziji, neka svako gleda šta hoće. Sramote što se ljudima ne daje da rade. Našim ljudima, državljanima naše zemlje. Pa sve i da je napravio, ne znamo kako loš pogon treba mu kada već radi otkup jaja. I kada diže cena jaja za domaće živinare, treba mu malo i progledati kroz prste. A ovde nema šta da se gleda, jer on je napravio najmoderniji, najbolji pogon za lomljenje jaja na Balkanu i već tri godine ga vozaju i ne daju mu da krene da radi punom parom. Ovo treba da radi, ne u dve, nego u tri smene, da bi Srbiji bilo bolje. Ovako da vam kažem. Jaja u pojedinim trenucima u Srbiji ima toliko da ljudi ne znaju šta da rade, da moraju da ih bacaju. To je vrlo jedno kompleksno pitanje i on bi zahtevao jedan onako duži moj odgovor, ali reći ću ukratko. Znači, mi ovde smo prvo, kad smo pustili ovu fabriku jula 2012. ovaj pogon u rad, od tada pa do danas imamo nerazumevanje državnih organa. Stalno smo pod nekom prismotrom, da li znamo da radimo, da li ne znamo da radimo. Iako su implementirali ovu fabriku sami Evropljani i oni su zadovoljni sa procesom koji je ovde namešten, evo moram da budem razočaran i da kažem da mi posle tri godine nismo dobili dozvolu za proizvodnju tečnog jajeta, niti smo dobili dozvolu za izvoz celog jajčanog praha. Za sada, posle tri godine rada, mi imamo samo dozvolu za proizvodnju celog jajčanog praha koji bi prodavali na teritoriji Republike Srbije. I to je naš najveći problem. Jer mi time ne možemo pomognemo ni ostalim živinarima, jer ne možemo da preuzmemo tu količinu jaja koju nam oni sada nude. Vi kažete da niste dobili dozvolu za ovakav objekat koji su gledalci vidi. Da li vi možete da mi kažete konkretno, da nam kažete to konkretno, zašto vi niste dobili dozvolu? Znači, zašto niste dobili za dozvolu za pogon koji izgleda kao apoteka, koji je savršen i ne postoji takav u Srbiji? Znači, najbolje je sigurno u Srbiji. Jel postoji bolji pogon od ovoga za sušenje jaja? Ovako, kad su Evropljani odavde odlazili, oni su rekli da nisu videli pogon koji je bolje pozicioniran i tehnološki uređen od ovog
pogona u jednom za njih nepoznatom gradu Valjevu. Znači, šta da vam kažem, kad oni koji su namestili pogon, ova je pravija firma Sanovo, namestila preko 70 fabrika po celom svetu, su namontirali samo jedna firma. Čisto nerazumevanje. Mi smo tražili pomoć inspekcijskih organa. Ako mi već ne znamo da radimo, znali smo da napravimo, ali ne znamo da slupamo jaje, da nam pomognu oni stručnim savetom. Non stop su rekli polako. Mi smo onda ulagali u naše znanje. Primili smo osobu koja je 35 godina radila u fabrici za preradu jaja u Inđiji. Ni to nije bilo dovoljno. Ta osoba radi već godinu dana i mi se ni tada nismo pomerili dalje. Pa vama jasno zašto vi nemate dozvolu? Jer postoji jedan normalan razlog zašto vi nemate dozvolu da ovo radi. Da vam kažem nešto, mi se trudimo da mi ne možemo njih da pobedimo. Mi samo tražimo da vam se da jasni signali šta mi trebamo da uradimo. Mi smo molili da i oni, ako bolje znaju od nas, da i oni nam pomognu. Jer ako smo jedna zemlja, jedna porodica, da nam i oni pomognu svojim znanjem da pustimo tu fabriku. Ali vi, dakle, sada ne možete gledalcima, mada vi niste ni pozvani, pozvana inspekcija, ali vi ne možete da kažete zašto ovo ne radi u tri smeni za vas. Jer možete vi to da kažete? Ja zašto to ovo ne, ne radi u tri smeni? Ja to ne mogu kažem, jer u posljednjih tri godine mi jednostavno pokušavamo da sa inspekcijskim organima nađemo zajednički jezik i zaista se posljednjih godina i po dana vrlo trudimo. Svaki put je neki nedostatak. Neću da kažem, možda nekad i opravdan, ali ne toliko bitan da ne može da se pusti fabrika u rad. Jer za svaku puštenje fabrika u rad, vi imate uvek neki probni period, neku probnu dozvolu, ali da se nešto radi. U vrlo teškoj smo situaciji, jer tri godine postoji ova fabrika. Znate i sami da se ovde i fabrike sve grade od kredita, rate kredite idu, banke ne pitaju da li to radi ili ne radi, vi morate kredite na vreme da servisirate. Mi, i bez obzira na celu krizu i teškoću u kojoj smo se našli zbog nedostatka dozvole, mi ovde ipak tri godine zaposlimo 15 ljudi. Da li ste zažalili što ste ovako nešto napravili u Valjevu, u Srbiji, što ste ovakav divan objekat napravili, uložili bukvalno milione evra? Evo, u to i za vas. Da li žalite? Da, i više nikada, da vam kažem nešto. Sa ovim ulaganjem mi smo, ja sam prvo svoju porodičnu egzistenciju uložio, ali pošto pripadam vrsti ljudi koji ne volim da kukam, pogotovo za prostitim lekom nema plakanja, ali sa ovakvim odnosom države prema privrednicima, samo bih rekao još jednu malu sitnicu da smo se raspitivali da li možemo neku subvenciju da dobijemo, ali ovo Greenfield investicije za svakog zaposlenog. Nismo ni to ništa uradili u posljednjih tri godine. Sada me ponovo pitate da li bi ponovo radio, ne bi više radio. Nadamo se da će neko postati svestan što ovaj pogon znači. Sušenje jaja je od strateške važnosti za svaku zemlju i njeno živinarstvo i ekonomiju. Pa Amerikanci su izmislili sušena jaja tokom Drugog svjetskog rata, ne bez razloga. Ovo mora da proradi što pre, odmah, i da krene da kupuje i pakuje jaja. Inače bi neko trebalo da ostane bez jaja, tečnih, sušenih, pasterizovanih, kakvih god, za doručak. Da, to je ovako jedna priča o kojoj ćemo i dalje govoriti, jer to je sramota što čoveku nisu dali dozvolu da rade. Ne zbog njega. Snaći će se on već, ima on drugi posao sa farmaceutskom industrijom i tako dalje. Nego zbog živinara kojima se stvaraju viškovi, koji treba nekom da prodaju ta jaja kada padne cena dole i ostalo, pa se onda malo posle podigne gore i ostalo. Znači on je važan zbog Srbije, ne zbog samog sebe. Mada i on će vratno tu, nadamo se, bit će tamo i zarade jednog dana. A ovo je ono što, nažalost, evo imam tu maketu, ne vidimo dovoljno dobrih mašina po Srbiji, jer poljoprivrednici nemaju dovoljno para, a nama trebaju traktori, treba jedna velika obnova mehanizacije. To je sasvim sigurno, za to je, i to je jedna posebna priča, trebaju nam i posebni uslovi što se tiče prodaje mehanizacije. Na samim poljoprivredi smo sledili neke momke iz Hrvatske koji su nam rekli da za traktor 40 konja može se dobije 100% povraća iz Evropske unije. A može i za 100 i za 200 konja, ali su manji povraćaji. Tako da makar oni tako tvrde, eto, to su poljoprivrednici iz Hrvatske koji su nam to rekli, a u Srbiji ne može dobiti ništa, nažalost. Ali ne, druga je sad tema, sa nama ovde gospoda koji su upravo pozvani najviše da pričaju o tim stvarima, ali razgovaramo o drugim stvarima, predstavnici John Deere i gospodin predsjednik Klasa, dve najveće svetske, možemo da kažemo, firme, pored Agco, to je treća korporacija, ali vi ste u principu prve dve korporacije. Recite nam, gospodine Mickoviću, vi predstavite John Deere. Mi smo objavili pre par emisije, bilo je priča o tome da se John Deere prodaje direktno iz Nemačke u Srbiju.
I vi ste reagovali i tražili ste da to demantujete sa pravom, naravno, vezu za to ko predstavlja John Deere u Srbiji, kako ide taj lanac prodaje, šta se tu dešava, gospodine Mickoviću? Pa jeste, najprije da pozdravim vaše gledalce da se zahvali na pozivu i na prilici da i mi damo jednu vrlo bitnu informaciju uopšte za tržište. Kao što ste rekli, radi se o skupim mašinama, radi se o velikim investicijama i naravno da je potrebno da svaki budući potencijalni i sadašnji kupac i korisnik vodi računa o tome kada investira i kada odluči da investira u jedan savremen, modern traktor, kod koga je traktor kupio, kako je taj traktor došao u našu zemlju, na tržište, da li zadovoljava sve standarde koje kompanija John Deere je propisala i naravno da mi kao ovlašćeni uvoznik, distributer i serviser, već evo, ušli smo u 15. godinu kako mi to radimo, moramo da se ponašamo po pravilima koje propisuje kompanija John Deere. Dakle, vi ste predstavnik John Deere za Srbiju. Jeste. Nema drugog predstavnika. Nema drugog ovlašćenog predstavnika. Od kog mogu da se kupe novi traktori? Da vam kažem, nov traktor može da kupi svaku u ovoj zemlji. Mi smo slobodna zemlja, slobodno tržište, svugde u svetu. Ispod čekića, hoćemo kažemo, nov. Ispod čak i ispod čekića. Ali mora da vodi računa o tome da taj traktor zadovoljava sve propisane tehničko-tehnološke standarde, da motor koji se ugrađuje u taj traktor može da koristi gorivo koje, nažalost, na našim prostorima još uvijek nije zadovoljivo najsavremenije posljednje standarde. Dakle, onaj Euro 7 ili Euro 8, kako naši ljudi vole da kažu. Tako da smo mi tek od nove godine dobili dozvolu kompanije John Deere da uvozimo traktore posljednje generacije koji u sebi imaju motor prilagođen kvalitetu goriva za naše prostore. Ali to će biti? To već radi, to već postoji. Mi smo nekih 7 traktora do sada uvezli. Ono što je jako bitno za ljude... Dobro, gospodine Mickoviću, ali vi ste dakle jedini koji ima ugovor sa John Deere-om u Srbiji. Direktno sa John Deere-om. Direktno sa kompanijom John Deere. Šta je sa servisom polovnih mašina, s tih mašinama koje ulaze skoro nove, polovne, ali u svakom slučaju ne kao potpuno nove klase? Ja mislim da možda ima i najveći broj prodatih traktora od te zapadne mehanizacije u Srbiji, verovatno. Da, pre svega hvala na pozivu. Ja sam predstavnik Almexa koji je jedini zvanični distributer klasovih mašina u Srbiji. Što se tiče polovnih mašina, znači mašina koje su godinu ili dve dana stare, tu je došlo do određenog nesporazuma. Mi kao zvanični uvoznici klasove mehanizacije u ove godine 70% kombajna koji uvozimo je kombajn marke Tucano, koji je nove generacije od ove godine, tako da faktički mi smo, što se tiče cena, nešto povisili cene kao i ostali distributeri u okolini u cijeloj Evropi. Tako da tu je razlika u ceni u kojoj ste vi pričali u ovoj emisiji pre 2-3 nedelje. Tako da, hoću da kažem da što se tiče kombajna koji su stari godinu dve dana, to je starija generacija i takođe mi isto kao i nezvanični distributeri mašina koji uvoze te mašine u Srbiju, imamo te cene čak kao zvanični distributer i niže od distributera nezvaničnih koji uvoze te mašine u Srbiju. Dakle, imate niže cene. Tako je. A što se tiče servisa, to je dobro, sve to u redu. A što se tiče servisa, kako tu stoje stvari? Pa, mi smo jedini zvanični zastupnik i što se tiče servisa, garancije rezervnih delova, jedino mi možemo da pružimo servis i garanciju što se tiče mašina. Ali samo ako su kupljene kod vas? Tako je. Samo ako su kupljene u Srbiji? Tako je. A ovi drugi mora da plate, naravno. Naravno. Nema garantnog roka. Nema garantnog roka, pa mašine faktički nisu nove. To kažem. Mi iste takve mašine prodajemo po povoljnim cenama još. Znači, mašine stare godinu, dve dana, koje su jedne generacije... Aha, a te što vi prodajete te stare, ali to opet ima garancije? Dajete tu neku ili kako to stoje stvari? Pa za neke stvari da, za neke ne. Ali u principu stvar dogovora najviše. Ali za nove mašine garancija je kod vas. Naravno. Za nove mašine, znači ja bih tu razdvojio, znači nove mašine, nove generacije, zato se javlja ta razlika u ceni. To je stvar koja možda se proveri u svude u okolnim evropskim zemljama. Vi imate ugovor sa klasom, dakle. Tako je. Vi ste jedni distributer klase za Srbiju, s toga tiče. Dobro, eto, pa mi se zahvaljamo, čuli su dakle gledalci, tako da na njima da prosude šta i kako, ali u principu, evo, čuli ste momke koji prodaju najveći broj traktora što se tiče zapadne mehanizacije. Izdali su jednu knjigu, Moj traktor, tako se zove knjiga, veoma interesantno. Poslaćemo i one knjige o ulju, malo tu kasnimo, poslaćemo, troje gledalca se javilo, a dvoje njih koji se javi dobit će knjigu Moj traktor. Dakle, nek se javi
baš odmah posle emisije, posle odljevne špice. Moj traktor je stvarno izvanredna knjiga, ima tu i nekih starih stvari. Ako dozvolite reč dve, da vam kažem, edukacija je vrlo bitna stvar u korišćenju savremene mehanizacije. Razlog toj knjizi i zašto je nastala je bila upravo ta da prenese krajnjim korisnicima neka nova saznanja. Vidimo ovde i hlađenje, i paljenje, i transmisija, spojnica, motor, transmisija, hidraulički sistem i na kraju ekonomske osnove, ono što vi, Uroše, volite da naglasite u svakoj emisiji, ekonomske osnove za kupovinu traktora. Dakle, šta je ono što moraš da znaš kada odlučiš da kupiš traktor? U svakom slučaju, ono što ostaje kao poruka koju sada prenosimo, to je da Almex prodaje klasa, da je distributer, zvanični distributer klasa. RTI Novi Sad prodaje John Deere. RTI Novi Sad, John Deere, zvanični distributer John Deere. Mi se zahvaljujemo na ovim informacijama, tako da, eto, nadam se ćemo se vidjeti, da će biti više, pre svega, kupovine, da ljudi kupuju, da imaju para uopšte da nabave mehanizaciju, a bez te mehanizacije nema budućnosti, sviđalo se to nekom ili ne. Dakle, što se tiče ovih jeftinih varijanti traktora, to neće funkcionisati. Ovom prilikom ja bih vas pozvao da budete gosti naši u Almexu, da vidite kako to sve izgleda, servis, sredine delove. Da, doćemo, bit će prilike. Hvala još jednom, idemo dalje, pričamo o jagodama. Branko Matić iz Loznice je uveliko u branju i ova jagoda izgleda odlično. Ne mislimo samo na plodove, to uopšte nije pitanje, nego na živiće. Ovo su živići koje je Branko posadio prošlog avgusta i to iz sobstvene proizvodnje. Sorta je vrlo verovatna, a možda i nije, a mi znamo zašto to tako kažemo, Jolly. I u svakom slučaju, ovde se ta sorta odlično pokazala, čak i bolje od novije Albe i od nekih drugih uvoznih sorti. A kad smo kod uvoza, inače ove živići su mnogo bolji koje je sam proizveo, nego italijanski koji vrlo često stižu zaraženi. Poenta je u prvoj godini i u rodu koju vidite. Ko bi rekao da je ovo biljka koja je stara manje od godinu dana? Neverovatno, ali istinito. Poenta u celoj toj priči je u đubrenju. Mora da se uloži da bi se dobilo. Išao je ovde granulisani stanjak koji se nažalost uvozi iz Holandije, ali nekoliko uglavnom jarenih formulacija i kalcijuma stranih i uvoznih. Kad se radi s jagodom, nema kompromisa vezano za đubrivo i naravno išlo je puno rada. Pa razmake, 22 cm, struk od struka. A sađena je 1. augusta. Išlo je osnovno đubrivo, išlo je humus, granulisani humus. I dao sam fosfor kroz sistem 15-30-15 fosfor za ukorenjavanje. I naravno da su živići dobro oživljeni. A to su bili vaši živići ili čiji? Moji živići. Cela parcela je mojih živića, što je me ispalo mnogo jeftinije nego da sam kupao živića. A bolji su nego italijanski? Pa 90% su bolji, zato što u italijanskim živićima ima zaraze, kao što je antrakoza. U to sam 90% siguran da u italijanskim živićima ima antrakoze. To su zaražene antrakoza. Tako da su svi ipak ovi domaći pokazali bolje. To se vidi po ovom prizoru ovde, tako reći. Da. Evo vidite, ovaj živić je dao kilogram. Ajde, možda nije kilogram, dao je 800 gram po živiću. I to u prvoj godini? Da, u prvoj godini. Znači, sledeće godine će dati još više, ili tako? Pa sledeće godine treba da kilo i 10. Po živiću. Samo što će plodovi biti malo sitniji. A sad težina plodova? Sad nalazio sam plodova i 150 grama plod. Ima ih od 100 grama, 120, 80 grama su i većina. Kod Branka smo već navikli da stalno viđamo neke inovacije. Prošlog puta videli ste kako je zgodno iskoristio stare gumene trake da ih ubaci među redove. Evo, to je uradio i ovom mladom jagodičnjaku, što je bolje rešenje od slame jer guma ne truli. Ne može da dođe do formiranja plesni na gumi. Ovog puta videli smo stavke za branje. Jednostavna i odlična stvar koja ovako sastoji se od navarenog gvožđa, omogućava da berač nosi istovremeno 3 gajbice i da odmah u berbi klasira jagodu na 3 klase. Osim toga, zanimljivo je da smo prvi put videli kod Branka prave pravcate šumske jagode koje su uzete sa gučeva, dakle iz prave šume koje je Branko pođubrio, zasadio kao standardne jagode s istim onim kombinacijama đubriva koje koristuju za standardne jagode i rezultat je fantastičan. Nisu to nikakve specijalne italijanske sadnice, nego naše najobičnije šumske i kao što vidite radi se odlične stvari, odlično to uspelo, dobro rodilo, to ćemo još malo mi da pratimo kako se bude razvijalo, pošto je ovo još Brankov eksperiment. Ipak da se vratio mi na ovu standardnu i glavnu priču na obične jagode, đubrenje ovde je bilo ključno, azot, na primjer, Branko uopšte nije dao u prvoj godini.
Ne znam kako ste uspeli da budu ovako načičkani, jeste li to nešto prskali u cvetanju ili nešto da ste im radili, jer to je baš načičkano plod o plod, sve se crveni od jagode. Pa, radio sam cvetanje Bormax za bolje oprašivanje. A ovo sam sve standardno išao kao što ide za jagod. Išao sam prvo 15-30-15 džubrenje, pa sam išao kalcinit. Azot sam izbacio, pošto ima dovoljno lisne mase u prvoj godini. Azot, znači ne dajem u prvoj godini, dajem odmah zametanje, dajem kristal K+, i postavim 10-5-26. Znači, ali dobro, azot tek ide u drugoj godini, ipak dajete azot. Azot dajem samo u drugoj i trećoj godini. Azot dajem. A u prvoj godini azot izbacuje. Očigledno je kada gledate ove jagode da berba neće skoro ni prestati, jer ova jagoda već daje plod, ali cveta još uvek istovremeno. Počeo sam sa berbom 8. maja. Trajaće, nadam se, do 10. juna. Idem u megamarket Mile From u prodaju, lokalna prodavnica, market. Prodaja ide, nešto je išlo i za Rusiju, ali sad je za Rusiju stao i zbog kiše, što je jagoda mokra. Cena? Cena za Rusa je euro, to je 120 dinara. Lokalna prodavnica dajem po 90, mada je jagoda na pijaci pala na 50, 60 dinara i 70. Znači, pale su cene, pale ipak su cene. Ali ova prodavnica dugo sarađenja sa tom prodavnicom, već 3-4 godine, samo njima dajem jagoda. Dajem njima kući ovde i dajem za Rusa. Za cenu jagode u Srbiji ključni su Rusi. Kada oni prestanu da kupuju, cena vrtoglavo pada na dole. Međutim, verovatno se sećate da sad ostavimo te priče vezano za cenu jagode, a pričat ćemo i o tome da smo Branka snimali prošle godine jer se bavio ovim poslom uprkos tome što je bolo od teškog autoimunog oboljenja. I recimo koje dovodi do distrofije, do pada ovako opšte psihofizičkih sposobnosti, ali očigledno da je Branko uspeo da se izbori i da, zahvaljujući poslu, pobedi bolest. Pa 90% tvrdi da me jagoda isupala iz kolica. Sam prošle godine, baš pred snimanje, sam ustao iz kolica i mojim trudom i radom i zanimanjem oko jagode. Ja 90% trudim da sam ustao zbog jagode iz kolica. A bolest je sad stala, jel? Bolest mi je trenutno stala. Sad dok će ovako, za nju se nikad ne zna kad će da krene. Izvanredan čovek sa fantastičnom voljom za životom. Branko ima i planove za godine koje slede. Želi da podigne plastenik i da tuzgeja što raniju jagodu koju bi mogao da bere za Ruse i onda kada padaju najveće kiše. Plan je dobar, ali za sada nema para. Ipak nada se da će naći neke donatore ili da će mu makar ministarstvo pomoći kroz uredbe oko povraćaja repromaterijala. A sada ćemo vam najaviti jednu odličnu stvar koja se dešava sledeće subote, kako su mi rekli, u srcu Šumadije. Pored mene je Čedomir Stevanović. Dobar dan i dobro nam došli. I vi dolazite iz srca Šumadije, je li tako? Jeste. Šta će se desiti, Čedomire, u subotu kod vas u Topoli? Sledeće subote, 13. će biti drugi festival vinara Šumadije. Mi imamo vrlo dobro udruženje proizvođača vina u Šumadiji. Imate odlične vinare. Odlične vinare. Slučaj je hteo da su tu skoncentrisani i najbolji vinari bez hvaljenja. Tako da je ovo drugi sajam koji će biti i tradicionalan, pa koristimo priliku da preko vaše televizije pozovemo sve gledalce da dođu i budu naši gosti i probaju ta fantastična šumadijska vina. Tu će, pretpostavljam, moći da se vidi proba, da se ljudi upoznaju, je li tako? Pretpostavljam da će biti nekih novosti, nekih novih stvari koje ste odradili u prošloj godini, je li tako? Biće sve to što je Šumadija proizvela, tako da će moći i da probaju, moći i da kupe, moći i da ponesu, tako da biće svega. Ono što je interesantno, to je da mi ne možemo sad ovde da pokažemo ni vaše vino, ni bilo koje drugo od vaših kolega, zato što nam radiodifuzna agencija to zabranjuje, iako je Svetska zdravstvena organizacija rekla da je vino zapravo hrana i da ga je zdravo piti, naravno, u umerenim količinama. Tako da mi negde ne možemo baš na pravi način da vas predstavimo, Čedo, ni vas, ni vaše kolege. Pa znate, nije običajno da se dođe vinar, dolazi praznih ruku u televiziju,
a ne dozvoljavaju da se donese boca vina. Međutim, ja mislim da će i to da se čuje, da će to da se promeni, jer mi smemo da reklamiramo i drogu i sve i svašta, a ne smemo da prikažemo bocu vina. Da, ne smemo da prikažemo bocu vina, nažalost. I sad nije važna ni ta boca, važno je šta se u njoj nalazi. Da. Zapravo ono što vino predstavlja za vas, je li tako? Pa, slušajte, vino predstavlja lek. U normalnim količinama, u dozvoljenim količinama je dobro koristiti vino. To prikazuju i govore sve svetske medicinske organizacije. Što očekujete ove godine, Čedo? Kakvu berbu očekujete? Pa, ova godina je dobro ponela. I dosta su povoljni uslovi za razliku od prošle godine, tako da za sad nema nikakvih neprijatnosti po pitanju bolesti i u vinogradima, tako da se nadamo da će biti pozitivna godina. Samo molimo Boga protiv grada i još jednom da iskoristim i vašu televiziju, da malo apelujemo na ovu našu državu. Ja znam da je država u krizi, ali ćemo biti još u dubljoj krizi ukoliko dozvolimo da nam grad potuče. Jeftinije je uvek kupiti te proklete rakete protiv gradne, nego doživjeti katastrofu. Tako je, platiti strelce. Čedo, prošle godine je bila loša godina, bilo je dosta padavina, bilo je dosta bolesti. Kako ste se izvukali? Pa, vidite, mi smo imali dosta pozitivnu situaciju u prošle godine, da je naš vinograd u površini 10 hektara ostao sačuvan. Baš dobro. Da li smo pogodili moment zaštite prskanja ili je neka viša sila? Jedni ste od redkih. Vrlo redak. Kad to svi potvrđuju da je jedan od redkih vinograda. A inače, to u šali govorim da je tu i zapis u okviru vinograda Stari Hrast. Pa je to i spas. Nosi naš brend ime Stari Hrast, pa onda je služba Božja spasila vinograd. Tako je. E sad, Čedo, samo da ponovimo za kraj. Dakle, subota, mesto dešavanja i vreme? Kraljeva vinarija na Plencu u Topoli. U koje vreme da dođu ljudi? Od 12 sati nadalje. Izvolite. Vidjet ćemo se. Biće nam lepo. Takođe. Takođe, hvala vam još jednom na pozivu. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, dakle, sledeća subota, 13. Kraljeva vinarija u 12 časova. Možete upoznati Čedu i druge njegove kolege, izvrsne vinogradare i vinare. Dakle, da, vidimo se u subotu, a mi nastavljamo priču po vrtarskim temama. Da vidite neke novosti. Ovde u Beogradu u Zelenom hitu okupile se stotinu povrtara iz cele Srbije. Došli su tradicionalno kao i svake godine da se upoznaju sa novim hibridima i tehnologijama gajenja. Naime, ovaj centar im omogućava svu edukativnu podršku, da vide, nauče i kasnije primene ta znanja i na svojim imanjima. Poljoprivrednici su gledali, slikali i upijali svaku informaciju. U ovom plasteniku najviše ih je zainteresovala ova, pa možemo reći, cev sa vodom. Ovo je jedan od najjeftinijih načina grejanja. To je način grejanja takav da ta količina vode koja se nalazi u water tube-u sakuplja određenu sumu temperatura u toku dana i tu temperaturu zrači u toku noći, tako da sprečava veliko osciliranje temperatura, znači uštedu energiju i veliko osciliranje temperatura i u danima kada nisu veliki minusi možemo gajiti bez grejanja, odnosno osloniti se samo na water tube. Dakle, ušteda energije je ono što je veoma važno, jer vam to mnogo štedi i novac, a kažu da i ove mreže mogu uštedeti novac. Ni ova tehnologija još nije viđena kod nas, ali se naročito u Evropi koristi u bioproizvodnji jer ne propušta insekte. Videli ste ovde kod nas da je ta mreža, odnosno taj mrežanik sa dve različite mreže. Bočna mreža je insect proof mreža koja služi da se odbranimo od insekata. U ovom slučaju kod nas radimo oglede sa paprikama, a znamo da je kod paprike veliki problem trips koji nam dolazi sa strane, tako da je ta insect proof mreža ima ulogu u odbrani od različitih štetnih insekata, a takođe i mrežu koju ste videli gore iznad mrežanika, ta bela mreža nam služi kao zasena i kao jedan od parametra za sprečavanje oscilacije u temperaturnim oscilacijama. A da bi nastao nov hibrid, potrebno je dosta vremena i rada. Naime, naučno-istraživački rad da bi se jedan hibrid izbacio na tržište traje čak 8 godina. Oglede vršimo na taj način tako što oni novo ukrštene hibride, hibride koji su pred priznavanjem, šalju kod nas na ispitivanje. Posle toga vršimo ovde selekciju, odnosno odabir, zajednički sa ljudima, stručnim ljudima iz Zenze, sa našim stručnim kadrovima i
naravno i sa proizvođačima koji su danas imaju i tu funkciju, da i oni izaberu i da kažu svoje viđenje tih hibrida i na osnovu toga od tih recimo 40 hibrida mi izaberemo najboljih 5-6 koje sledeće godine plasiramo u različite krajeve Srbije kako bismo ispitali karakteristike u različitim regionima. Tako je nastala i ova paprika koja se bere u čak 3 boje. Šilja se jako dobro pokazala, krajnji potrošači je jako puno traže, jako puno voli zbog specifičnog mirisa, a i takođe ova paprika je specifična, može da se bere, to je odnosno da se plasira na tržište kao paprika sa 3 različite boje. Može kao svetlo-zelena, kao sad što vidite ovde u proizvodnji, može kao polu-bela paprika i kao crvena koja je jako lepo crvenu boju. Ova paprika je jako ukusna, to je još jedna od karakteristika koja je krasi i prinosi su jako, jako dobri. Poljoprivrednici su bili zadovoljni onim što su videli. Uporedili su svoju tehnologiju i način gajanja sa nečim novim. Zašto na autobuse doćemo? Treba sinoć od 8 krene autobus, do 5 ujutro stigne. Zašto ste toliko se potrudili i pomučili noćas da dođete? Pa dođemo i svaki godine skoro dolazimo i imamo dobro semene. Šta je napisao, taj izađe. Znači, sve ih slušate šta vam kažu da treba da uradite? Jeste, tako, sve. Šta vi inače sadite tamo? Sademo paradajz, paprika, kupus, svašta. Koliko već se bavite povrtarstvom? Pa druga godina tek. Druga godina? Da, da, da. Lepo. I koliko ste zadovoljni poslom? Pa zadovoljan sam prilično, znači ide to kako treba. Koje kulture? Pa u plasteniku je paradajz, amaneta. Njihov hibrid i prezadovoljni smo. Stvari druge godine već kako njega radimo, tako da... Jel nastavljate da ga radite? Da. Zašto? Koje su mu karakteristike? Pa, rani hibrid, odličnog kvaliteta, baš kvalitetan prodaje, dobra mu je prodajna cena. Svi stručnjaci ovde trude se da pruže savjetodavnu podršku da se nove tehnologije omasove. Zato će ovde uskoro biti organizovani treninzi za grupe od 30 ljudi gde će se iz prve ruke videti i čuti šta je novo u svetu povrtarstva. Poštovani gledalci, u proteklih par emisija pričamo o gradu, o padavinama, o meteorološkim problemima, oluje pogađaju, te znamo prošle godine Aleksinac, znamo šta nam se sve dešavalo, uništeni plastenici i milioni štete u Srbiji. I sad kad su dolazili ovi naši gosti, ja ih pitam, bukvalno to što mi je sada predočeno, jer ste vi sigurni u to? I oni mi kažu sigurni smo 100% da je to tako. A pitanje koje sam ja postavio je da li vi stvarno, gospodine Iliću, gospodin Ilić je pilot nadzvučnog borbenog aviona, bio celog života gleda oblake, da li vi, gospodine Iliću, stvarno kažete da možete kontrolišite vreme avionima? Vremenske prilike, ne vreme ovo koje protiče. Pozdrav za vas i vaše gledalce i hvala Alijansi za zelenu ekonomiju Srbije, čijom inicijativom sam dobio pravo da u vašoj emisiji sa zlatnim nazivom Dobra zemlja progovorim koju reč na ovu temu. Sad pričamo o nebu. Apsolutno da. Iz oblaka koji postoje, koji su količina vode formirana u određenom obliku je jednostavnom metodom moguće izazvati padavine, kišu, sneg ili bilo šta drugo. To rade uglavnom za poslednjih 50 godina više od 120 zemalja na svetu. Da, najveće su ove super sile. A recite, možete da suzbijete i grad na taj način, da sprečite pojavu grada i onosnih oblaka? Pa, apsolutno. Ja sam jedan od koautora koji je pre 6 ili 7 godina u saradnji sa Ministarstvom odbrane, Ministarstvom poljoprivrede, čak su bili uključene i najviše institucije države, kao što je predsednik, koncipirali smo ideju pod radnim nazivom upravljanja atmosferskim resursima i modifikacijom vremena. Program koji u svojim sadržajima, između ostalog, ima i zaštitu od grada. Jedan od segmenata. Danas svedoci smo svi da savremeni čovek najviše troškova snosi iz oblasti meteorologije. Kad ustanete ujutru, prvo pogledate vreme, pa krećete u bilo kakvu poslovnu aktivnost. Ono što je planetarni problem je zaštita kao funkcija državna čoveka i prostora na kome živi. Najviše rangirani resurs jedne države je prostor, pa tek onda ljudi. Jer u prostoru imate infrastrukturu ljudskim radom stečeno i stvoreno, tek onda ljude. Kako to radite? Kako to funkcioniše? Ste vi to stvarno probali u realnosti da vi on uzleti sa nečim i šta on to ispušta? Mi smo došli do pokaznog postupka u
procesu pripreme za pokazni postupak za državne funkcionere, naravno Batajnica. Ali radili ste i pre državnih funkcionera? Apsolutno, kao iskustvo koje smo... I to je stvarno funkcionisalo? To funkcioniše u svetu, kažem vam, više od 110 projekata u okviru Svetske meteorološke organizacije. Šta je u tom avionu? Šta on ispušta? Kako to on leti i ostalo? Najlakše da vam uporedim to sa, recimo, protivgradnom zaštitom koja trenutno funkcioniše. Biće vam jasno i vrlo jednostavno ću to objasniti. Vi sad imate razmešten stacionarni sistem takozvanih lansirnih rampi ili stanica sa kojih se lansiraju nevođena raketna zrna sa namerom da se izvrši zasejavanje oblaka određenim veličinom suspendovnih šestica koje bi trebali da izazovu kišu i da spreče formiranje leda u oblacima vertikalnog razvoja. To su tehnološki prevaziđeni kapaciteti u svakom smislu. Prvo što se radi o nevođenom raketnom zrnu, drugo što se radi o stacionarnom sistemu, naspram dinamičkog sistema kakav jedan oblak vertikalnog razvoja koji se kreće velikom brzinom. I od momenta kada vi imate rad veličine klikera do momenta kad se on formira u veličinu jajeta prokretena na 17 minuta, vi ne možete da stignete da reagujete i reagujete sa potpuno tehnološki prevaziđenim sredstvom. Dobro, nešto i uradi, naravno. Često naprave veću štetu nego što bi trebalo da naprave. Šta je vaš predlog? Znači, kako bi to izgledalo? Znači, koncept koji smo mi osmislili i koji smo proverili na zemlji u smislu efikasnosti funkcionisanja podrazumeva upotrebu takozvanih hemijskih reagensa. To su uglavnom ekološki prihvatljive supstance, neke koristimo u redovnoj ishrani. Tipa šta? Mi smo koristili, recimo, između ostalog rastvor kuhinske soli. Obična sol? Običan sok koji koristite u ishrani. I šta, to se nakači neki tank na avion? Pa vi imate na avionu, imate rezervoare koji se u eksploataciji tog borbenog sredstva koristi za transport goriva. To je i rezervoar pretvorite u nosač hemijskog reagensa koji će biti jedan od 36 koji je koncipirala ekipa sa Instituta za hemiju i tehnologiju metala. Sa njima smo sarađivali. U ovom prilikom želim da pozdravim i pomenem gospođu Olgu Cvetković, doktora, i Miloša Simića, diplomiranog inženjera, koji smo sarađivali u početku na koncipiranju ove ideje. Jer se, gospodine Iliću, znači avion uzleti na tovaren rastvorom kuhinjske soli. On dođe, dakle, tamo do gradonskog oblaka. I između ostalog. Da? Šta onda radi? Vi želite da vam objasnim tehnološko dejstvo koje je prosto. Ne, prosto je neverovatno, znači kako to zvuči. To je neverovatno u Srbiji zbog toga što smo mi postali uvoznici mentalne inferiornosti i mislimo da sve ono što ovde nam stranci ne donesu, mi toga ništa ne znamo. Naprosto, jednom, ja čitav život svoj to radim, pokušavam da legalna i regularna vlast i svi nadležne institucije shvate da mi imamo domaće pameti od koje možemo da napravimo izvozne proizvode i napravimo velike koristi za državu. Prema tome, ako vi sa avionom koja je u sistemu dežurstva na nekoliko aerodroma, pokrijete čitavu teritoriju Srbije i time eliminišete sve lokalno stvorene oblake vertikalnog razvoja koje uglavnom prave štetu sad u ovo vreme, jer se Srbija nalazi u najgradobitnijem delu evropskog kontinenta, između ostalog u prostoru koji se proteže. Koliko treba, recimo, MiG-21, otovarite ga time, da on dođe, recimo, do Aleksinca ili do Niša, da tamo isto ovaj sredstvo? Pa on će to sa Niša poletati, treba mu par minuta, dva, tri minuta. Par minuta, on je već došao i razbio oblak. Znači, on to praktično raspršuje taj rastvor soli. Na određenoj poziciji oblaka sa vertikalnim razvojem vrši se takozvano zasejavanje. Zasejavanje, dakle iz aviona, ne raketama. Ma ne, rakete su potpuno neefikasno sredstvo. Vi ne znate gde ćete to da lansirate rakete. A za to nam treba šta? Novi avioni, stari avioni, šta treba državiti? Ne, ideja je bila tada, kada se formiralo idejno rešenje, da se sačuvaju viškovi vojne vazduhoplovne tehnike koja je u svakom smislu prevaziđena sa aspekta borbenog korišćenja. Super, da li tako ti avioni? Pa ne, svi avioni koji su pored muzeja ratnog vazduhoplovstva su upotrebljivi i tekako, uključujući i transportne, čak i helikopteri, jer u programu je uključeni sadržaj obaranje magle i niske oblačnosti. Vi imate koridor 10 koji je često zatvoren zbog magle. Znači, mogli biste i maglu da obarate avionom? Apsolutno, apsolutno. Znači, stimulaciju padavine, izazivanju padavine. O tome ćemo tek pričati. Otvorili smo jednu novu diskusiju, jednu novu mogućnost koja postoji. Gospodine Fragner, vrlo od vas, evo, vreme nam je isteklo, ali recite nam, ovo delo je skoro neverovatno kad kaže gospodin Ilić, ali gospodin Ilić kaže da je to radio kao pilot borbene avijacije, da su probali, testirali i da to na zemlji, na zemlji, da. Znači on garantuje. To je vrlo lako proverljivo. Pod uslovom da se ispostavi da je sve ovo tačno što kaže gospodin Ilić. Ko to treba da pokaže? A mi mu verujemo, ali naravno bilo bi lepo da se to isprovede. Ko će to da uradi? Ko će to da organizuje? Ko će sve to napraviti u Srbiji? Mi ćemo pokušati kao alijansa da ne pokušati, nego napraviti poslovno okruženje da ovakav projekat može da zaživi u saradnji, pre svega u saradnji sa ovom državom, jer bez nje ovaj projekat je nerealan. Ali dakle, država mora to da odluči. Pa mora da bude stimulisana. Dosadašnji nosioci ovog projekata su instituti, Momo Stojanović, VTI, znači ozbiljne institucije. Ovo nije amaterski projekat, ovo nije nešto što se radi u garaži na Dorćolu. Ovo je ozbiljan projekat za ozbiljnu državu. Državni projekat regionalnog dimenzije. Na nama je kao alijansa da iskoristimo interes
recimo u nekom privatnom javnom partnerstvu, da se nađu nedostajuća sredstva i da se ovo postavi na noge kao projekat. Da ne bude improvizacija. Da. Evo, mi se zahvaljujemo, otvorili smo to sve ovako što ste vi rekli. Znači, to zvaćemo i stručnjake i ljude, osim vas, naravno, i vi ste stručnjak u tom oblasti vazduhoplovstva. To je neverovatna stvar. Znači, gospodin Ilić otvori još jednu temu koju sad nećemo razgovarati, a to je da vreme može da se kontroliše avionima i da zapravo sve svetske sile to rade. Možda čak i ovde nad našim terenom, ali ne rade sigurno kako se našim poljoprivrednicima to sviđa i šta njima treba. Mi se zahvaljujemo još jedanput na ovoj, možemo da kažemo, ekskluzivnom otvaranju jedne teme poljoprivredne u Srbiji. Sad idemo na priču o mladim stočarima. Da vidimo kako je to stalno neka demagogija. Stočari, stočari, stočari. Evo kako, šta se stvarno dešava na terenu. Svima su puno usta priče o mladim poljoprivrednicima, te ovo, te ono, te budućnost pripada njima, te oni su uzdanice Srbije i slično. E pa evo ga, jedan pravi čovek, Nikola Benjak iz Slankamena je bukvalno ni iz čega stvorio nešto. Samo radom sa nešto zemlji i par krava koliko su mu ostavili roditelji, ovaj čovek je napravio farmu od 30 muznih grla. Ima ispod 30 godina, mlad je, ženu i dete, o kojima brine i koje izdržava. Pre našeg dolaska bio je na njivi šparto, kada smo mi otišli, otišao i onda nastavi da šparta. Inače, baveći se poljoprivredom, ostoji bez šake na beraču. Naravno, nema nikakvu naknadu za to što je invalid. Pa počeo sam kad završio osnovnu školu. Radio sam i pre, ali tad sam počeo ozbiljno da se bavim sa poljoprivredom. Mama i tata su radili pre toga i ostavili su 10-15 krava. Mi smo se proširili na 35-6 krava, teladi, junadi. Ali znači od malena ste počeli? Od malena, od mali. Čim sam prohao od doma, sam išao na njivu i vukli su me i na kopanje i svuda. I volim to da radim i voleo bih kad mogu da nastavim da se bavim s tim i ja i moja porodica, ali kakva su vremena došla, jako je teško. A koliko imate krava? Koliko ste uspeli da napravite? Evo? Imamo trenutno 15 muzara, a imali smo, kada sam ja počeo, imali smo 4 muzare. I trudimo se da napravimo nešto, da krenemo, da bude svima dobro, da država, da ne tražimo od države ni platu, ni socijalno, ni penzijono, ni ništa. E sad dokle ćemo uspeti, vidit ćemo. Pa kad se mora, kad treba para, nema šta. Nismo ništa u kredite išli, sve smo iz sopstvenih sredstava napravili. Nismo nešto veliko ni napravili, niti nešto novo, mehanizacija, sve je polovno, krparimo, mučimo se, šta ćemo. Ali samo gledamo da uspemo da preživimo. I dakle, da se vratimo na priču o mladim poljoprivrednicima, jedno je priča na televiziji, pa pred izbore, pa tako u nekoj emisiji, a drugo je kada je stvarni život u pitanju. U realnosti Nikola jedva sastavlja kraj sa krajem, ali se ne da. Nema para da kupi suncokretovu ili sojinu sačmu za krave i čak mu se više isplatilo da prošlogodišnju lucerku proda nego da je u potrebi za sopstvenu proizvodnju mleka. Što se tiče neke podrške, toga ima samo na televiziji. Realno, život njegove porodice je non-stop rad, štednja i sticanje, jer nema nazad. Da nađe posao u gradu, ali od te priče nema ništa. Čak i da se zaposli, uslovi za običnog poštenog radnika u Srbiji su u suštini eksploatatorski. Kao maćeha i majka. Jedno je priča na televiziji, jedno je priča, a drugo je sasvim posao kojim se bavimo. Posao kao posao nije problem, ali jednostavno cene i sve ostalo nas unazađuje. Džaba je kad mi radimo i na kraju, posle 5 godina, kad saberemo sve, mi ostanemo još u minusu. Mislim, za 5 godina, mjesto da doteraš nešto novo, da kupiš zemlju, da kupiš telne junice, rasne, sve kako treba, mi još moramo da prodamo naše, koje imamo, ove kakve su, takve su. Evo vidimo, krave, nažalost, kažete da ih uopšte ne hranite koncentratom, samo to ide prekljubim kukuruz, čak nemate novca sad u ovom momentu ni za sačmu, ni za suncokretovu sačmu. Pa volio bi mi kad bi moglo da se radi kako treba s koncentratima i sve da bude, ali šta vredi kad ne možemo se uklopiti u cenu, cena mleka je mala, zemlja je jako skupa, repromaterijal je skup. Koliko je cena mleka sada? Trenutno cena mleka je 28 dinara. Samo 28 dinara? Samo 28 dinara plus premija. A koliko košta kilo suncokretove sačme prije nodu u Slankamenu? Pa eto, kažu da je 1000 dinara 30 kila. Preko 30 dinara, dakle? Preko 30 dinara, da. Kako ću se vama ne isplati da im dajete sačme? Ne, samo i ovo što jedu, jedu same sebe. E sad... A šta im dajete? Ima li ovako... Dobijaju silažu, lucerkinu seno i kad bude prekrupa, prekrupa dobijaju stalno. U obroku i stočno brašno im dajemo. I malo im dajemo premiksa nekih koliko možemo da se skupimo s parama da... Da zasladite malo. Da zasladimo malo, baš da ne bude sve... Ali vi znate da bi to moralo da ide mnogo bolje, ali... Naravno da bi moralo da ide mnogo bolje, jer ne može ovakvim tempom, ne može da nastavimo i ne vodi ničemu. Mučimo i sebe i goveda i sve okolo sebe, da kažemo.
A ne pravi se ništa, radimo 365 dana, ništa se ne može videti da se radi nešto ili bilo šta. Da se napravi neki, na kraju plus ili nešto. A recite, Nikola, realno da hoćete da nađete posao u Inđiji, u gradu, bilo gde, da li imate da nađete posao, da li možete da nađete, ali vi ste ostali invalid bavit će se poljoprivredom, yes. Da li možete da uopšte nađete posao vi ili supruga, jel ima posao u ovoj zemlji? Kažu da imam, idi god smo probali, nigde ne ide. Svuda smo podnosili po 4-5 puta, ne ide, onda smo videli da ne vredi, da moramo da se uozbiljimo i svojim poslom da se bavimo, od svojih ruku hleb da jedemo i tako da... Meni je žao samo što sam ostale povukao sa sobom u tu našu poljoprivredu, da kažemo, nesrećnju, što mora i žena i dete, svi moraju da ispaštaju od toga. Jer jako je mala, jako retka godina koja uspe malo da dođemo do nekog života i onda 3-4 godine smo u minusu. Nula, prekrparimo to, prebacivamo odavde do onda. Ajde, to nije sad tamo kod mama. I da li biste, evo, recimo, savjetovali vaš sin da se sutra bavi poljoprivredom, da i on bude... da nasadi svog oca ili mislite da od toga nema ništa? Ako poljoprivreda kao poljoprivreda je jako lep posao. Ko voli da se bavi s tim? Ali na ovakvu situaciju, na ovu cenu zemlje, na ovu cenu mleka, na ovu cenu, na ovog sistem ovaj ceo poljoprivredi, ako može što pre da se izlači. I na kraju ta podrška. Benjak je pokušao da zakupi državnu zemlju opštine Inđija, međutim zbog sistema licitacije i ljudi koji zakupe zemlju za astronomske sume onda je nikad ne plate, što se toleriše, opština mu je ponudila da kao stočar dobije državnu zemlju po pravu prečeg zakupa, kao stočar, ali za 600 evra po hektaru, tako reći po pravu prečeg zakupa, što je besmisleno, ogromno je novac u pitanju, to je potpuno neisplativo, on nema šanse da na toj zemlji zaradi 600 evra po hektaru u ovakvoj godini. Kako to da majka Srbija daje, na primjer, nekom iz Abu Dabija, Nemačke, gde god, nije bitno gde, na desetine hiljada hektara zemlje po ceni od 250 evra za hektar, a Benjak ne može da dobije ni 20 hektara. Da li je to normalno? Da li je to ono što oni žele? Da stranci dobijaju zemlju, a da građani Srbije, nije bitno ni nacionalnost ni bilo šta drugo, ne mogu pod istim uslovima da zakupe ili kupe poljoprivredno zemljište. Ali 600 evra oni vama traže po hektaru zakupa godišnje, ali tako? Godišnje, da. To je nenormalna cena. Nenormalna cena. Tu ne možemo ni na plus, ni na nulu da izvučemo se u najrodnijoj godini, najbolje ceni, jako teško. To ima smisla samo ako imate šećernu repu za ove ratare. Jedino to. Jedino šećerna repa, soja, ali mi ovde ne možemo, mi se bavimo s kravama. Nismo pravo prečeg ratara, nego pravo prečeg stočara. Ali nemate ništa od toga što imate stoku? Pa imamo jedino što moramo da ustajemo ujutro u 6 i uveče u 6. A kako gledate na to da država daje, recimo, tolike površine zemlje stranim državljanima, a recimo vi ne možete da dođete po istoj ceni po kojoj su došli Arapi ili po kojoj će doći Nemci do zemlje? Pa nije mi je jasno kako... Svi građani ove zemlje? Jesmo. Pa, vodimo se, imamo državljanstvo, ali izgleda kao rođeni da nismo. Rođeni ste gde? U Beogradu. U Beogradu ste rođeni, znači u ovoj zemlji? U ovoj zemlji. Pa što vi ne možete zakupiti zemlju za 250 evra po hektaru? Ne znam. Kao neko koji je došao tamo iz... Ne znam, meni nije jasno da u ovoj državi bolje da jedna porodica, muž i žena i, mislim, deca, da žive od svog posla, imaće do nas i porez i sve redom što treba da dobiju, koje su, nego da daju strancu i da mi radimo kod njih za iste pare. Ovako ćemo mi biti obezbeđeni i on kad mu ne budemo više trebali, on će nas šutnuti i šta ćemo mi onda biti na kraju? Socijalni slučaj, opet na teretu države. A ovako država još može za sada, dokle može da nas izvuče, da nas pusti, da budemo... A pravedno to da vi plaćate 600 evra po hektaru, neko da plaće 250 evra ili manje po hektaru? Pa... Znači stranac plaća toliko, a vi plaćate 600 evra po hektaru? Jeste. Pa nije pravilno. Mislim da ipak sam ja ovaj građanin ove države, ako sam trebao da služim vojsku i za šta god treba za glasanje, za šta god treba tu sam, mislim da bi onda trebao da budem, ne moram baš u prvom krugu, ali budem u drugom krugu za zemlju i za ostale stvari koje nas kažu kao sleduju, a sad da li nas sleduju ili ne, ako nas tako sleduju onda... Možda je i Nikola Benjak trebao da pokloni nekog blindiranog Mercedesa, neki koferčić, tako nešto. Očigledno da to glasanje, vojska i invaliditet nisu dovoljno jaki argumenti. Nije Benjak državljanin Srbije dovoljno fancy. Izgleda ni za ovu državu, ni za opštinsku vlast u Inđiji. Ali nije on jedini u pitanju. Nijedan stočar u Inđiji neće dobro proći sa zemljištem ove godine. Kod njega smo zatekli na dogovorima Aleksića i Korajliju, iskusne stočare koji mu pomažu savetima. Slušajte, Benjak je tu iz mog sela, ja se to bavim stočarstvom 8 godina. Nisam dugo bio kod njega, evo, posle duže vremena tu sam. Vidim da čovek hoće, da žala se, mislim, stvarno ima volju i sve, mislim... Ali žalostno je ovo sa zemljištem što se dešava. Jeste, ovo sa zemljom, mislim da će ga to unazaditi mjesto da ide napred.
čini mi se da... A vas lično i druge stočare? Pa isto nas, isti nas taj problem uči, isto, isto taj zakup. Isto, ja imam 50 grla ukupno, što muznih krava, što junica, što teladi. Razumijete, malo imam svoje zemlje, jedva sam dočekao ovaj, da dobijem tu zemlju. Međutim, ovaj zakup što nam je sad opština Inđija odredila, mislim da je to... To je, nije, to je protiv stočara, a ne za stočara. Koja je poruka svega ovog što se dešava poljoprivrednicima? Da se iselimo odavde, pa da mogu da kupuju glasove za 1000 dinara od sirotinje. E, pod Benjaka, tu pesmu neće slušati. Kao što reče srpski pesnik, ako smo pali, to beše jer padu besmo skloni, ali treba se boriti. Eto, poštovani gledaoci, što rekao smo, ko nam se javi posle emisije, posle odavanja špice, dobit će knjigu Moj traktor. Nadamo se da je bilo dobro. Bilo je svačega u emisiji, a bit će svačega i naredne nedelje, Marija. Tako je, to obećavam u svakom slučaju. Vidimo se naredne nedelje. Prijatno i doviđenje.